Pozdrav svima ljudi. Op, pazi to, drugi podcast, znači u zadnjih godinu dana nije bilo ovoliko podcastova koliko je bilo u mjesec dana zadnjih. Dobrodošli u novi šesti podcast na kanalu. Danas imamo jednog jako zanimljivog gosta, moj imenjak, jedan jedini, Janković, Stefan iz Vranja. Ajmo, idemo jako. Pozdrav ljudi. Kako si, povuci mikrofon slobodno, nemoj se bojiš. Uci, gledaj to. Imamo ljudi ovdje, Janka, kako si, Janko? Nije loše, iskreno ti. Došli on i Lux, evo ja sam odlično iskreno. Napravili smo pauzu, vozili smo kvadove malo pre, išli do šume i sad smo se vratili, rekao daj da ga odradimo podcast, da se ispričamo sa Jankom, da vidimo šta on kaže. Meni su oči malo zamagljene od kvadova, ali dobro je. Pa dobro, prašine dosta. Ja malo pre sišao sa kvada i zagrizu ovako kao zubima i prašinu sam zagrizao, brate, pojao prašinu. Bukavno sećaš na čestica onako. Kako ružno. Zdravo je to. Šta bro, znam, nemam proširu, beži me tam. Nego Janko, kako si danas, brate, šta ima kod tebe? Ko bi rekao da bi ti došao ovdje sad, zamisli sad. Prvo... Ja mislim da ovo niko nije očekivao, tako da baš je dobro, odvojili smo dan da ti ispoštujemo. Hvala ti puno, hvala ti puno. U najbolje podcast na Balkanu. Je, to je... Dobili smo, znači, iz prve ruke, ljudi moji, smo čuli sad, znači, hvala puno. Ispao pička zbog toga, vidi. On kači slike. Samo da pišu komentare posle ljudi. Da, to. To ti je dobar taj PR, kako se zove, odgovor. Lepo si ti to naučio. Da, dobro, da ne kvariš sebi ugled. Nego, Janko, reci mi. Sad ću vam ja sa jakim pitanjem. Jel da? Kaži mi za Anu Lazarević, nešto sam čuo neke priče. Reci mi, šta se tu dešava? Pa ovako, mi smo sad najbolji prijatelji. Mm-hmm. Dosta ljudi sad sumnja da smo Čekaj, mi zajedno. Čekaj, jeste sigurno najbolji prijatelji? Pošto jesmo. Ljudi pričaju, jesmo. Ja ne znam ništa. Ja sam čuo da ljudi na TikToku, na YouTube, ovo nagađaju sve, kao što je sa mnom i sa njom bilo. Za sad smo najbolji prijatelji. Okay. Šta će da bude u budućnosti, vidjet ćemo. Dobar PR naučio od Luksa to. dobar. Diplomatski odgovor, onaka kako treba. Ne, šalio sam se malo. Sada se gledamo kao drugari. Ne, šalio sam se, ljudi, malo da ga opustimo. Reci mi, Janko, brate, ja ne znam odakle da počnem, pošto ima toliko toga, ti toliko dugo radiš ovaj posao. Da je to fascinantno zapravo. Od koliko ti preko 7 godina, sigurno 6? Nije, mnogo je 7. Ja mislim da ima 6 godina tačno. 6? 6 i po, tačno. 6 i po godina. Ujebote život. Pa dobro. Tebi je beše prvi video, onaj vertikalni, onaj vlog, kao moj prvi klip. Zar ne? Ja mislim da sam ga... Ona plava pozadina, da, ono... Da. Ja mislim da sam ga snimio telefonom J5, mislim. Što su svi sa J? J7. Što su svi sa J modelima radili, znate šta je? Taj klip sam snimio, bukvalno sam ga jedva snimio. Snimao sam ga, ja mislim, sat i po vremena. I taj klip je trajao 2 minuta. Ja sam tih 2 minuta skratio u 20 sekundi. I to mi je bio prvi klip na YouTube-u koji traje 20 sekundi. Pozdrav svima ljudi, ja sam Janko. Danas na mom kanalu ćete gledat razne klipove, tutoriale. Tutorial nikad nije izašao. Gameplay nikad nije izašao. I šta sam još rekao? I slago za sve. I vlogove. I dobro, vlogove sam nekad izbacivao. Da. Ali to mi je bio baš... Šta te je nateralo da krenješ, iskreno sad? Pa ovako, imao sam neke drugare, ja inače nisam tato kad sam krenuo da snimam, pratio sam neke tvoje klipove, trke, Serbija, na tako nešto, ali nikad nisam znao kako se snima, kako se izbacuje klip na YouTube-u, ništa to nisam znao, jer je bilo kao to trebaš da napraviš, nemam pojma kako se pravi YouTube nalog, kako se pravi, ne znam, nisam znao to da napravim. I odem ja, bio sam, ja mislim, u osnovnoj školi, 8. razred, da, tačno 8. razred, i moji drugovi iz škole ti krenu da snimaju onaj water challenge, kao piješ vodu 5 sekundi, pa snimaš kao keks onaj challenge. Da. Jedeš keks za 30 sekundi. Da, sećam se. Da, sam bio YouTube tad. Iskreno, tad kad sam... Bušila se deca, brat. Da. A ne, taj keks kad sam bio snimao, napravio sam bio jedan life hack. Taj keks savim prvu vodu, pa ga vratim u kesu. Da mogu što brže da ga progutam. I tako sam ja kao najbrže mozak. Bio pojao keks. Kakav mozak, brate. Da, ta sam to bio radio i sećam se. I ja ti, kad sam krenuo to da snimam, to je bio 8. razred, kad sam krenuo da snimam to, imao sam ja drugari iz odjeljenja. Ja mislim da nisam imao drugare. Imao sam jednog drugara koji mi je bio... u osnovnoj školi sam imao drugare do 7. razreda. Ja sam najbolje skoro igrao fudbal. Do 7. razreda. Do 7. 8. razreda sam bio igrao dobro fudbal.
I uvek kad sam ja išao kad sam išao na te utakmice, mene taj trener nije pustio da igram. Mm. Jer ovi imaju roditelja, roditelj gura ovog, roditelj gura onog i meni je to bilo dokurčilo. Da mene sad ja da zovem Ćaleta tu da me dolazi, da me gura, to je, znači ono, meni je to bilo. Da. Ili ću sam da uspijem ili neću. I na kraju sam to batalio zbog YouTube-a, nisam mogao da se cimam i nebitno. A, oni su krenuli da snimaju te klipove. Ja rekao šta je to, naš snimaju, ovaj dolazi kao 50 subscribera, 60, 70, 100, ja rekao 100 ljudi ga prati, znaš, tog mog drugara što je snimao iz mog odeljenja. Ja se vratim kući i snimim ti taj uvodni klip i sećam se za dan sam bio skupio 100 subscribera, jer ja nisam mogao ja sam bio popularan u Vranju. Aha, sa tim nekim klipovima Water Challenge, ima nekih klipova baš loših što sam snimao, to je bilo Zeytin Challenge. Jesi ih obrisao to? Jesam. Jebi ga, jesam, jel ih imaš negde? Ne, bilo mi je blam, znači Ćale mi je došao kući i rekao je sine, znači rekli su mi kolege šta si ti izbacivo na YouTube, rekao nemoj sada te prebijem, ono mi je tako rekao, ja ulazim na YouTube, znaš koji sam klip imao, imao sam kako pijem Zeytin, kako jedem toalet papir, onu jednu kockicu, ja rekao jebate ja sam stvarno glup, ja ti izbrišem te sve klipove. Ja ti izbrišem te klipove, rekao, neću da blamiram, razumeš, da blamiram sebi, da blamiram roditelj. Ja sam tad bio dete, nisam ja skontao da će to tako ljudi da gledaju. Da. Ja se tu kao početku izblamiram sve to i nebitno, snimam ti tu, dođem do 1000 subscribera, svi su mi bili ljubomorni, pa dođem 2-3 hiljade subscribera, 5-10 i došlo je vreme Lyrics pranka onog. Mm-hmm. Kad je bio Lyrics prank, to je nakon godinu dana, ja mislim, došlo kad sam ja krenuo da snimam. Ja sam imao nekih 20-30 hiljada subscribera kad sam izbacio Lyrics prank. Mm-hmm. Dosta ljudi misle sam ja postao mega popularan nakon Lyrics pranka. Ja sam bio izgubio subscribere tad nešto, ljudi su me bili hejtovali, razumeš? Nisam ja kao dobio neki boom, samo sam dobio disrespect jer su oni ljudi skontali poslije da to bio lažan Lyrics prank, ali bolje što je bio lažan, imao sam problem da je ta nastavnica koju sam ja prankovao iz osnovne škole, ja tu nastavnicu koju sam prankao sutra dan su došli u školu ovi novinari, da ispitaju kao da li je to stvarno, da li je nastavnica poludela. I oni su zvali na razgovor u školu da ja idem. Bote, mogu si da ga najebeš. Mogu sam da najebem, da taj klip nije bio, razumeš, lažan, ja bi bio možda dan danas u zatvoru. Ne, možda dan danas ne bi snimao za YouTube. Ma da. Tako da to je bilo baš zajebano što se tiče toga. Jebote. Ja se sjećam baš tog Lyrics pranka kad si izbacio, on je postoja, mislim, najviralniji od svih Lyrics prankova. Taj je i Vedox radio, ne znam da se sjećate njega. Svi. Ja mislim da taj Lyrics prank ima 3,5 miliona pregleda. Brate, to su neverovatne cifre. Ne znam kako, baš izezanja. Sjećam se da sam nešto bio, moj brat je neku prodavnicu otvara u centru grada, ja ti dolazim kući, nešto na brzinu to snimim, ne znam ni kako sam iz editovao, ono ide tekst, ide neki različiti tekst, različiti muzik, nisam ni znao da editujem, razumeš? Ja sam stavio sliku prvu s interneta kad ja rekao, ja ti zovem drugara, ovako je to bilo, ja ti zovem drugara, rekao, brate, snijem taj Lyrics prank, ajde da glumiš da si nastavnica, on kao, ajde, posle toga me on zove, brate, kao, nemoj, brate, da si rekao da sam ja bio taj drug, kao, sad su kao novine krenule da piše, ja rekao, ma, brate, kao, on može da ne jebe, ja rekao, ma, brate, lagano, ja ti, brate, on kao, koju profilno stavim, ja ti kucam nastavnica, i znaš, ja izbacujem i neke slike nastavnice, ovo ono, ja rekao, ma to na engleskom niko neće da provali, ja kucam translate, nastavnica, teacher, ukucam, ode ti na Google, stavim teacher, ime i ona image, i skinem prvu sliku teachera, ja rekao, ma to niko neće da skonta. I na kraju ti ja izbacim taj Lyrics prank, ljudi skontaju da je to bilo lažno, ja sam mogu da najebem, znači ono, možda je bolje što je bilo lažno, dakle znaš. Pa mislim, sigurno je. Dobro si se ti izvukao iz te cele situacije. Moga i ona je, moga i posada izgubiti. Da, ja ti kažem, sutra dan su ti došli problemi. Novinari da ono ispitaju stvar. Mene su teli da pitaju, bre, moj čali kao rekao, kao šta da snima, moj djete kao, to nije on, kao, da, to nisam ja kao što snimam. To znači, nisam dobro. Bio ja. A sljedeći Lyrics prank što sam snimao na devojci ili drugarici, taj nije bio namješ, to je bilo realno. Aha, a koliko je on dobro prošao isto ili to, pošto taj nisam ispratio? Jest. I on je bio završio nešto novine, što je. Znaš što je meni fascinantno, što ja do sad ono, ajde, prešao sam milion suba, onda bio tu valjda Dex Rock, Baka, Pras, ovo ono. Meni je bilo fascinantno, kad si ti prešao milion suba? Da, u smislu, da. To on je toliko brzo to stigo, za jako kratko vreme. I baš brzo ono stigo i kao, znaš, i baš se nosio sa tim kao, GG, kao prešao milion. Da, znaš šta se tu desilo u stvari? Znači, ljudi misle da klipovi koje ja snimam, da nemaju posljedice, znaš. Uh-huh. A svaki klip koji ja snimim je koji je ekstreman. Znači, pojavi se bar jedna posljedica tog klipa, zavisi koji klip. A ti ideš od kraja. Znaš kako ti je bilo? Tad sam ti bio pozvao prostitutku u stan.
Ja! Snimit, slušaj, izbacim taj klip. Taj klip za sat vremena skupio oko 400.000 pregleda i dobijem ti 30.000 subscribera na tom klipu jednom. Ja ti taj klip izbacim na YouTube i živio sam ti bio u Beogradu. Ta riba mene zove na telefon da znaš, sutra ima da te sačeka taj ispred zgrade. Misliš da sam ti ja ovdje kao neka riba za zajebavanje, ti ćeš tako se ponaša sa mnom, ja mislim zajebancija, znaš, ispuštim slušalicu. Ujutru se budim, kao idem ja da jedem, nebitno izlazim ispred zgrade, okrećem se levo, neki lik 2 metra. Ja tad došao do milijuna subscribera, neki lik 2 metra tu stoji. Ja ovako gledam, brate, i rekao, sigurno, ne bi on stojao tu bez veze, još ja nešto povezao, još sam bio dete. Mislim, nisam bio dete, to je bilo predegojno, ali sam bio isto kao malo dete. Ja ti se, slušaj ovo, ja ti izlazim, okrećem se levo, lik 2 metra. Okrećem se desno, još jedan lik. To su valjda ti likovi što su držali nju. Aha. Ja ti se tu ukinjam, brate, ono, ustro se i vraćam se u stan dole, zaključavam se, rekao šta ću. I zovem jednog druga Ćofija da dođe po mene, ja ti se spakujem iz tog stana, ostavim ti ključeve u stanu. Rekao, ja da se bijem s tim ljudima, neću, šta da se ja bijem, šta će lik da mi uredi, da me izbode, da mi šta radi, nemam pojma šta će da mi radi, znaš. Ja da zovem ovu ribu, ona još gore, još ja bih, kad sam se ja njoj javio na telefon. Ja rekao opušteno, kao to je klip za YouTube, ovo ono, ono to mene krene da psuje, ja rekao, ma mrš bre, ispustim slušalicu, ja nisam teo poslije da je zovem. I na kraju ti, ja izađem iz tog stana, slušaj ovo, izađem ti iz tog stana, uzmem taksi, uletim u taksi, s ovim drugarom što mi je pomogao, uletim u taksi, zaboravio sam i bio stvari u tom stanu, bio sam zaboravio 5-6 duksa, na brzinu sam izašao da me neko ne smara i preselim se u drugi stan. Samo zbog tog klipa, zbog te postavice. Koji život lik vodi, jebem ti život. Ovo je strašno. I dan danas ništa se nije to desilo, to je ono zaboravljeno. Zaboravljeno se, da. A ja se sećam baš tog videa. E to je ono što si je izbacio na kraju, ono što tada da te bije. Jeste. Pa si izbacio bila mi je napijen. Polomila duplo sakva na telefon, polomila je bila 100. A ti, odakle tebi sad ta inspiracija, na primjer, za takve videe? Meni je fascinantno jer ti si generalno, ja mislim, jedini na našoj sceni koji radi taj fazon. Da stvarno ide iz krajnosti u krajnost za dobru reakciju. Da, znaš kako, ja sam svaki put išao iz krajnosti u krajnost i neka ti presedne, znaš. Naprimjer, ja snimim ovaj klip, meni se desi to, znaš. Svaki klip imam posljedice. Ja se razmišljam, rekao, jebote, ja ću sutra glavu da izgubim uopšte. Da. I ja ti nebitno, evo sad ti dajem nebitnu situaciju, random situaciju, ja ti izbacim taj klip, neki izazovi po gradu, to je isto bilo gledano, izbacim ti te izazove po gradu i najavim da ću skačem s Brankovog mosta. Novine nakon 5 dana. Ovaj youtuber najavlja da će da se ubije s Brankovog mosta, kakav je to save deci. Ja gledam, rekao, jebote, jel su oni normalni ili sam ja lud? Ja nisam teo da skočim s mosta. Mislim, skočio bi možda nekad. Ali, šta ljudi shvataju kako? Brat! Ne znam. Svaki klip ima posljedicu i to jeste lud content. Ja sam posle tog mog ludog kontenta, jebi ga, bacio sam neki svoj kontent, ono kao da ne psujem, da bude malo, unormalio sam se 100%, ali dobro, ljudi su mene navikli kao ludog, ono kao, da vidimo šta je Janko izbacio. I on kad dođe u klip i kad vidi da ja snijam nešto malo too much, mislim kao ne, da je neki prank, to je manje gledano. Što si više, znaš kako ti je na Balkanu sad, na Balkanu, što si više luđi, to te ljudi više gledaju, razumiješ, što si više viralniji. Da, pa dobro. To je sad, to važi baš za TikTok, ja gledam sad na TikToku. Sam je na TikToku poznato ono, onaj lik, kao gdje pridrži kao telefon, kao snimi me. I onda on uzme, ko pada i kaže, jel dobro? Odlično, super. Ne znam to da li ste to vidio. Nisam. Vrati, lik ode kod random lika na ulici, da mu telefon i kao, gdje snimi me? I ovaj sad, brat, uzima, kao drži telefon, snima ga. I on uzme ovako, i padne dol, brate. I ovaj kao, ja dobro ispao, kaže. Da. Gleda, brate, ne veruješ što se dešava. Znaš što je najjače? Što taj klip može da ode viral na druge zemlje neke, ne na Srbiju, na Balkan. Da. Samo ne znam koliko se TikTok isplati, realno, ti si sad kod nas ono TikToker, ti si se baš fokusirao jedno vrijeme na TikTok. Koliko se on isplati kod nas? TikTok na Balkan, ja sam ti se bio prebacio, mislim, to je bio najveći prebačaj YouTubera na TikTok. Da. Za mjesec dana sam ti bio izbacio 20 klipova, ne 20, čuj 20, izbacio sam ti sigurno 30-40 klipova na TikTok. Za tih 40.000, za tih mjesec dana sam ja dobio 270.000 pratio sam na TikToku, za mjesec dana. Ja ti tu kao šta ću ovo ono, da li ću da snimam, da li da ovo, da li da ono, ja ti tu nastavim da snimam i dođe neki period, smori me TikTok.
I 6 mjeseci ništa nisam izbacio na TikTok, stao sam ne znam ni na koliko hiljada, stao sam i sad kao zanimljivo mi je izbačamo, jer ne znam, odvojio sam se od svog YouTube-a, od biznisa kog zarađujem, prebacujem se na TikToku možeš zaraditi od sponzora, od pregleda se ništa ne zarađuje, možda tamo ako se negdje sa strane, da. Od pregleda ono da streamujem za donacije, to mi, da streamujem TikTok ono za one mečeve, to mi ono... To je, ajde, nisi ti taj tip. Da. Kako se da... Da, nije to da. Moje, brate, da se ja tamo, šta ja, na primjer, kad uđem u meč s nekim, brate, ja on, rade meč s nepoznatim likom, razumiješ, ti ne znaš lika i on ti invajtuje, ti uđeš kod njega, šta ti da s njim da pričaš, brate, nepoznat lik, razumiješ, ti kao imaš da invajtuješ random osobe, dosta ljudi ti sad ali random osobe ubacuju. Mislim, kao, ti sad stojiš ko? Battle donacija. Radite duo stream i ko više dobije para. Ali nije to sad kao, nemam pojma, nije, sad ti pričaš... Mislim, kao priđa, ima tu kao nešto se svađaju možda. Ima. Ja znaš šta ti je sad popularno. Mislim što ti bilo popularno. Kao ti si, brate, Srbin. Mm-hmm. I tu je, neki Albanac. Da. I oni se kao takmiče, kao ko će da pobedi. Da. To je sad tu su uzimaju dobre pare. Pa da. Zato što ja znam šta je pre Twitcha postalo poznato. Ono, prva, da kažeš, streaming platforma koja je bila pre Twitcha, ona je bila bukvalno najbolja. Bukvalno su se, ne mogu da setim kako se sad ona zove, ali ljudi podijeli se ekran na pola, uđete oboje kao u tu sobu, podijeli se ekran na pola, tvoja slika, moja slika, kamere, i svađamo se. Znači, publika izabere jednu banalnu temu. Random i, se svađaju. Da, rentuješ, brat, svađate se ko ludaci. I kao na kraju, za koga publika glasa da je u pravu, on je u pravu i on ide dalje i svađa se s nekim drugim. I uvek imaš kao pobednika na kraju dana kao ko je pobedio. I taj pobednik dobije kao neku svotu novca. I onda se ta ugasila zbog toksičnosti, valjda, i otvara se Twitch. To jest Justin TV i onda Twitch. Tako da ljudi su se palili pre na to. I sad vidim, brate, da uđem na TikTok, scrollam i vidim ono, znaš, taj neki fazon, gledam, brate, ovo je, brate, zajbano mnogo, znaš, uzimaju se opasne pare. Da, još ljudi mogu da doniraju, da. I što je, ja sam par puta donirao nešto. Mm-hmm. Znaš kako se plaćaju pare? Povežeš karticu, uđeš na onaj gift, buy, dva puta ono Face ID, najlakše kao kupio si, kupi za sekund. Pa da. Ja sam mislio da je i to komplikovano, ali vidiš. Pa čim ljudi toliko i doniraju, meni je bilo fascinantno da ljudi na našim prostorima toliko daju para. Pa iskreno, isto ti si streamer, na YouTube-u, kao, retko ko ti ima na Balkanu PayPal. Da si ti to... Da, retko da, koji ti čovjek ima PayPal da ti donira. Ali na karticu, kako, mislim, može i na onaj super chat, a ljudi, ja mislim da pola ljudi ne zna da postoji super chat, ne znaju za tu mogućnost super chata. Ljudi se plaši da doniraju. Da ne povežu karticu, da mu neko skine pare, da ovo. Pa i PayPal isto, ljudi ne žele da povežu karticu na PayPal zato što se plaša da im neko ne hakuje akaunt. Da. Mislim, ono, to je čista glupost, ali takav ti je naš narod, preventivno radi. Razumeš? A kako se zove, mi reci, ovo ću da te vratim novo nazad. Ti kažeš izgubio si motivaciju. Kako se tebi desi da ti izgubiš motivaciju tek tako? Ti kreneš da radiš nešto, na primjer TikTok što si krenuo da radiš, jako dobro. Znači stvarno, tvoji videi su mi non stop iskakali na For You. Znači non stop, scrollam, rate, prošla godina, ono ide, Janko, pa bio si sa Vajvajem i s ovima ludacima radio video. Brate, non stop mi iskakao. I mene sad čudi, kako ti tako brzo izgubiš motivaciju? U sekundi, samo te nema. Nisam izgubio, znaš zbog čega? Snimim ti par dobrih klipova tih što prođe, što ode na For You. Mislim, meni je tad svaki klip išao na For You. Da, svaki ti je išao, da. I desi se to, brate, da kao da me smori. Ne znam, kao da me smori da snimam. Jesi se sjećaš možda loše zbog YouTube-a, kao ne izbacuješ tamo? Da, i ja hoću da povežem i YouTube, kao da snimam za YouTube i za TikTok. I ja da dok povežem te stvari, dok se pohvatam šta ću za YouTube, šta ću za TikTok, tako izgubim smisla. Da. Primijetio sam da YouTuberi ono, često na TikTok odu zato što mnogo su lakše brojke u smislu ti da se potrudiš oko nekog YouTube videa, da ispadne 15 minuta dobar izeditovan YouTube video, imaće on preglede, ali na TikToku ako se ti potrudiš oko videa da ga dobro izedituješ, da ga središ, ima 10 puta više pregleda. Mnogo je lepši reward na kraju dana, zbacio si ga i kažeš sebi, uradio sam danas nešto. Da. Samo što zarada nije baš gde bi trebala da... Znaš šta je još fascinantno što se tiče toga? TikTok je postao jači od YouTube-a, jer znaš zbog čega?
Na TikTok uđeš, brate, ti nebitno koga gledaš, ti refrešuješ, on ti izlazi, dobijaju da, pregled. Da. Svaki ti čovjek na TikToku koji ono uđe par puta na foriju, uvijek je na foriju. Da, da. I ako da. Ti postane, ima 20-30 hiljada pratioca, on ti uvijek izlazi na foriju. To sam primetio. I previše da. Ljudi je postalo poznato u posljednjih godinu dana koji su do juče, razumeš, ja, bili random ljudi. I na primjer, mogu da, na primjer, ne znam, za Marko Filipovića znaš sigurno. Da. Marko Filipović na YouTube-u ti ima 5000 subscribera. I on ti je snimao i vlogove, znaš, ono, i na BTF, da, i tamo, i vamo. Da. On ti ne može da dođe više od 5000, 10000 subscribera. Na YouTube-u. Jer na YouTube-u ti gledaju malo zbiljniji ljudi, jer te gledaju, YouTube gledaju deci zbiljniji ljudi, ali on treba dođe na YouTube da te subscribe-uje. Naprimjer, sad, Marko Filipić na TikToku ima 500000, a na YouTube ima 5000. Da, da, da. Tako da, nije ista publika, znaš zbog čega? Teže ti je da gledaš nekog na YouTube-u kao nešto, a na TikTok te gledaju kao, ne kao bukvalno kao budalu. Pa mislim, tamo jednostavno ljudima je lakše zato što svako ko već ima telefon, ima TikTok, lako im je da snime i sve, dok na YouTube-u ti ne možeš, možeš, ali to niko ne radi. Snimiš kao video lako i izbaciš ga na YouTube. To niko ne radi. Svi ubace na kompjuter, malo ga secnu, izrenduju i sve. To je jedan veliki proces koji mora da prođe da YouTube video izađe. Dok na TikToku, kao story. Bukvalno i sam. A jesi skonto da je YouTube bacio shorts? Jesi to neko izbacio? Ja sam. Izbacio sam 3-4 shorta, jedan ima milion pregleda, traje 5 sekundi. Bukvalno... Znači... Bukvalno nevjerojatno. Od tog shorta sam dobio fazom 15000 suba. 5 da, sekundi da, da, da. Traje. Dobra i to stvar, ali shorts... Da, tu ti sve svašta izlazi na rekomend. Ali ja ne znam da li ima ljudi koji što snima. Sad je Instagram ubacio Reels. Kod nas Reels, na Balkanu nema. Sve je postalo kao TikTok. Instagram ubacio Reels, YouTube ubacio taj shorts. Da. YouTube ima i shorts i Reels i one klipove neke kratke. Šta je sve izbacio? Imaš shorts i imaš posebno sad prave kategoriju za vide do minut, ali da su 16:9 video. Znači nisu vertikalni. Da, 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 da. I kako se zove? I sad gledao sam jedan podcast skoro sa onom Susan Vojčicki, kako se zove, što je glavna na YouTube-u, za našu direktorku. Ona, brate, pričala da rade ka tome da monetizuju short videe i da monetizuju short content, u smislu, znaš i sam, da. Do 8 minuta nema reklama. Posle 8 minuta ima, zato što kao možeš da staviš reklame. Da je sad možeš da staviš reklame na ispod 10 minuta klipove. Da, možeš do 8 minuta. Da, to je preko 8. Sve ispod 8. Prije je bilo od 10. Bilo dobro što 10. Su smanjili. Sad su smanjili na 8. E, sad hoće da smanje na 5 sekundi. Pa to je još bolje. E, ali sad oni rade ka tome da vide na koji način da implementiraju reklamu da bi ti, zašto bi ti odgledao 30 sekundi reklamu da bi gledao 15 sekundi video? Znaš, gledaju kako da implementiraju reklame na short vide. Tako da YouTube će da krene da zarađuje opasno. Znaš šta? Znaš šta je još, brate, mislim, to je dobro za nas, kreatore. Brate, ti doći sada pogledaš pesmu na YouTube-u, ti uđeš u pesmu, ne izbaci ti jednu reklame, nego ti izbaci tri reklame. Da. Dve, odmah dobiješ dve reklame od 10 sekundi ili neka ti stavi 15, neka ti stavi 30, zavisi šta. Da. Previše su pretrpali to. A na TikTok, jesi vidio što na TikToku sad možeš da izbaciš klip od 10 minuta? Vidio sam. Jeste, mislim da neće... Niće niko da gleda klip, ko će da gleda TikTok 10 minuta? Evo, ona bi rekla da bi ja gledao, zato što ja kako kad ono iskoči nešto zanimljivo, dva minuta video ja odgledam, brate. Znaš šta je zanimljivo? Meni kad izađe neki onaj isječak, ne znam, isječak iz onog filma, ja uđem na taj profil da tražim part 3, part 2, part pa part 4, pa part 5. Ja isto. To mi je zanimljivo. Zanimljivo. A na primjer da klip taj traje 10 minuta, tebi nikad ne bi izašao. Da, nikada ne bi ga ni video ni ništa. Šta znam, meni najiskrenije TikTok predstavlja neku kao budućnost, ali ja mislim da će YouTube, pošto je YouTube već ono napravljena platforma za vide. Sad ne znam, ko više izbacuje, da li više na YouTube izlaze vide ili na TikToku? Trenutno na TikToku. Ja imam osjećaj da je na TikToku više. Na TikToku više, previše. Ja mislim da na TikToku da se bacuje 50% više klipova nego na YouTube. Ja isto mislim da je oko 50% više, sigurno. Zato što, brate, mnogo je lakše na TikToku izbaciti nego na YouTube. Sad, jednostavnije. Shorts, da, jednostavnije je. Sad, shorts kada aktiviraju, pogotovo ako krene zarada, to ima da begaju TikTokeri na short kometak. Jer pazi, ti si sad izgrađena ličnost na YouTube. Imaš milion followera. To je subo. Ti kad si prešao na TikTok, ti si izgradio na najtežoj, definitivno najtežoj platformi na svetu za izgrađivanje publike, si izgradio milion ljudi.
ti kad si prešao na TikTok, 250k ti je došlo kao ništa. Da, da. Baš zato što si već izgrađen toliko. Možeš da zamisliš sad koliko će zajebano da bude ovim TikTokerima da pređu na YouTube. Ja ne znam kom, da li može neko da pređe. Nemoguće misli, to sam ja razmišljao. Ja gledam sad, na primjer, ne prozivamo, ćao Barbie Afrika, ali kao Barbie Afrika, brate, ona ima 3-4 miliona na TikToku. Ja kapiram da ona radi. Da, i na Instagramu nema puno isto. Naspram, a svuda je reklama za nje. Ja znaš kako, TikTok followersi i YouTube subscriberi ne mogu da se mere. Pa ne mogu. Znaš zbog čega? Na YouTubeu ti je 100.000 subscribera kao na TikToku 5.000 ili 10. Ja, da. Sigurno, sigurno. Misliš obrnuto? Ti, obrnuto, da. Obrnuto. Ti, brate, sada kreneš da snimaš za YouTube, ne može, ja ne znam da li može sad neko da skupi za mjesec dana sa brutalnim kontentom na Balkanu 100.000 za 2-3 mjeseca. Na TikToku da snimaš neke random stvari možeš da skupiš. Da, nema šans na YouTube, pogotovo sada u ovom trenutku, jer imam osjećaj, ja ne znam za vas, a meni je recommended sjeban, brate. Znaš zbog čega? Ja stvarno ne znam šta meni više izlazi. Znaš zbog čega? Zbog toga što se ne izbacuju više klipovi toliko, sad premalo youtubera snima i zavisi kakav ti je recommended. Naprimjer, hoće neko mene da gleda, ja nisam izbacio klip, nema moj klip, uđu neki moj stari klip, meni izbacuje stare klipove. A kad se izbacuju što više novih klipova, recommended je sa novim klipovima. Da. Meni je recommended, bro, ja ušao jučer u recommended neki svoj klip da gledam, na šta mi je recommended? 5 nove pesme od drugih, niko ne da, snima, da, samo da, pesme ono rekomendaju. Da, da, da. Ne možda nađeš ono kao klip od nekog youtubera, da li izašao. Evo, Lux je meni prije, na primjer, dosta izlazio i onda, kada je stao sa streamovanjem, ja mislim da je tada radio nešto na trovu sitno, opet se vratio, nije ga bilo, ja uđem na kanal, pišem Lux27, da ga nađem da vidim stream, izađe ona prva strana. Samo klipovi neki stari, uđeš na kanal i uđeš u videos i onda ga, tu da, je stream. Da, da. Zamisli, imaš 2000 gledaoca, a ljudi toliko morali da se iscimaju. Zamisli koliko ljudi je trebalo to da vidi zapravo. Koliko bi više imalo da nema toga. Pa da. Premalo sad ljudi blej na YouTube. Mm. Ali ja mislim da nije. I dalje ima ljudi koji blej na YouTube, nego jednostavno nema sadržaja. Ljudi gledaju podcaste, emisije... Mm. Nešto što je duže. Da, gledaju nešto, ali ne znam, nisu ljudi krivi što to, nego na YouTubeu ljudi, to su YouTuberi krivi. Mi smo krivi kao zbog toga što ja ne snimam. Ja mislim da je publika kriva. Da, iskrenije. TikTok je lakši za to i, a zašto je dobro još? Ti sad ako snimiš neki klip, ja ti, evo, imam neka moja stranica izbacila klipovanje mog klipa. Ja snimio ne znam koji klip, kindapovanje prank, mislim sam snimio, neki lik uzme minut tog isečka, izbaci na TikTok. Da. Znaš koliko ima pregleda taj TikTok? Da, da, da. 2 miliona pregleda i 150.000 lajkova. Ja sam sigurno tog TikToka dobio 50-100.000 pregleda na YouTubeu, jer je ono brutalan klip. Da. Ti možeš da iskoristiš TikTok da prebaciš ljude sa TikToka na YouTube, to je i dobro. Da, ti možeš to da uradiš, da. Samo što dosta ljudi nisam, to ne vidi. Nisam to ja uradio, nego neki moj, razumeš, neki moj kliper je to uradio. Imam i ja isto te stranice Muđa Čale, kao nemam pojma ni ja rade klipove, bukvalno ima, da sam prozivao baku, ima fazon 180.000 lajkova, ja to na trovu rekao pred 500 ljudi, 1000 možda. Brate, neko klipovo to izbacio, ono 200.000 lajkova. Sve se postane viral u TikTok. Ja ovo moram da ispričaš. Na šta mi se desilo? Pre 4... ima 4 mjeseca sigurno, streamujem ti na mom kanalu, streamujem i odem ti u dnevnu sobu i stavljam ti snus. Stavljam ti snus kao ispod usne i ja kao da isušim usnu ovako i vraćam se ja u stream, taj stream prođe sve ok, sutra dan se budim, neko izbacio TikTok, Janko Šmrč u streamu. Ja rekom, a to neće da izađe kao viralno. Da. Budim se u 7 ujutru, neki mi drug posao na WhatsApp, budim se u 12 ujutru. Zvala me Keva, zvala me Ćale, 30 propuštena poziva na WhatsAppu, 300 poruka kao jesi ti lud, zvali me mediji kao jel ti to stvarno šmrčeš u streamu. Ulazim na taj TikTok. TikTok skupio milion pregleda za dan. Ja napisao ovom liku, ako ne izbješ ovaj klip, on mi napisao posle izvinjenje ovoliko, kao nisam znao, ovo je bilo, nije bila loša namera, ali tako može neko da ti usere karijeru za najveću glupost. Video sam te, to je bio Kelja kod tebe, beš. Jeste. Da, ti si sišao pozadnji, ja gadi, zašao mi video recommended, ja rekao, to je taj klip. Ovaj ga najebao. To je taj klip. Da, vidi se da si stavio, stavio si nov snus, vidi se tačno ovdje, znaš, da si stavio nov snus.
I pa, na, mislim, a znaš što je najgore? Ja ulazim u komentare. Pa kako ga bre, nije sramota, deca ga prate, to da, ima 3000 lajkova na taj komentar. Da. Kakvi su ovo youtuberi bre, debili, 3000 lajkova. To ne, ne razumeš, neko ti vidi kao, a da, ni to on zna šta je snus. Da. Svakako snus je preglupa stvar, nemojte decu koristiti nikad. Koristite samo jelo. Jedite. Samo pijte vodu, jedite i uživajte. Čaj, pijte vodu. To je to. Ma ne, mislim, kako se zove, može lako to da se, mislim, meni je izgledalo kao da si stvarno nešto vuko, zato što ja prvo ne znam šta je snus. Vidio sam ga, mislim, prvi put kod tebe, ti kulja, kad ste ga gurali, kad ste se svađali s ovima, kad ste ga gurali. Vidio sam tad prvi put i gledam, šta vi rade, već što stavljaju i pod nos, be, si, znaš, ono, kojim džao. I onda, brate, vidim, ti izađeš i sobičeš, vraćaš nazad. I ovako gledam. Jaš ovako kao u hajpu. Kao naslov Janko Šmrče ovako. Stavno izgledao prelud ono to. Da, još ja dolazim kao prelud onako stream. Onako brz, znaš, da. On onako sve brz, onako sve dolazi. Ja gledam, brate, ovaj personačista nije vajda. Da, jebote, da, stavi neki noise cancellation na mikrofon. Da se... E, to ti je neprofesionalnost. Te greške se dešavaju. Da, ja kad stavim mikrofon, ja čuje se dok pišam, dok sipam vodu tamo u kuhinji, ono 5-10 metara iz moje sobe, sipam tamo vodu, čuje se ono kao česma. Mora mikrofon da popravim. A čekaj, gdje ti streamove sad, ti radiš na Trovo streamove? Pa da, krenuo sam da radim na Trovo, ali u posljednje vrijeme ne radim, sad ću da krenem opet, sad na YouTube-u kao streamujem. Aha. Posle 12. A čekaj, to na neki drugi kanal, na Jankeza beš? Da. Imam, mislim, glupo je da streamujem na Janko kanalu. Pa mislim, to ti je, ajde, da kažeš neki content koji... Content koji va, a dobro, i ovaj bude. Drugi kanal sam izgradio dobro, ima skoro 250.000. Da, to je super. Samo live-ova? Samo live-ove. Super. Izbacio sam bio jedan klip kao probavanje nekih liminki i nešto. Ja sam vidio, iskočili su mi live-ovi, ono, kad vidim, ono, uđem nugato, vidim ovo, ono, iskočiš mi ti sa strane, radiš live, CSGO igraš. Da. Ja vidim i... Chill. I chill su ti baš live-ovi. Šta to što ne radiš na obe strane? Realno, možeš da upališ restream, radiš na Trovo, radiš na ovamo. Upalio bi ja, ali ne znam kako. Će te namestiti. Ne, da, moraš to. Jer ti namestim pa budeš aktivan na obe strane. Da, to je isto dobro. A kako se zove? Evo ja, na primjer, ljudi, ja sam pričao sad sa Jankom i Luksom, ali ono, generalno, od kad su došli, baš smo dosta i pričali off kamere. Ja stvarno ne mogu da verujem koliko je ovaj normalan zapravo naspram onoga što se on predstavlja na kameri. Ja sam mislio da kad on dođe, to će, znaš, to će ti bude ono, bešto od mene daleko. Ti kuću prevrnuti. Da, ja sam očekivao, najiskrenije sam mislio da će majmuna da donese. Mogu da te upoznam s majmunom ako ovdje. Ako ima želje, mogu te upoznat s majmunom. A sad, kad smo kod majmuna, kako si ga nabavio? Znaš kako, to je bilo, ima 2 godine prošlo sigurno, vreme leti, nisam ni skonto da je prošlo 2 godine. Imati neki, brate, cirkus, što taj lik održava, slušaj, taj lik održava cirkus po gradovima i on ti prolazi u mojoj ulici, kao tu živi Janko, tu ovo ono, prvi dan dolaze ti ljudi. Ja nešto bio u 5 ujutru lego, lupa mi sestra na vrata, ako hoćeš kao da snimiš, ja mrtav umoran, rekao, ma kaki bre, jebe mi se za majmun i za sve, idem ja da spavam. Ja ti suspavam taj prvi dan, drugi dan se budim, isto, kao ajde, kao da se slikaš sama, pa možda i možeš nešto da snimiš. Ja isto bio, ja mislim da sam bio streamovo tada. Aha. Ja rekao, ma pusti me bre, mani me, koji majmun, da, naš, kao, kakav majmun, razumeš. Ja sam mislio da to zajebancija. Ja ti izlazim napolju, drugi dan taj, bio sam se nešto utrekao, izlazim, ja gledam stvarno majmun. Ja rekao, jel moguće ovo? I ja ti rekao, pa taj majmun mogu da ga iskoristim, ne da ga iskoristim, nego da snimim neki klip upoznavanja sa mnom i majmunom. Ugušio sam se i slušaj šta se dešava sad. Ti da iskoristi majmuna, jer će ljubi zbog ove rečenice. Slušajte nastavite. Ej, slušaj. I ja ti izlazim napolju. I stvarno bio majmun. A jao, nastavljamo. Jebema sustava s jebem debilom. Preznajio sam se. Nastavljamo. Jo. E, slušajte. Slušajte.
I majke. Preznaio sam se. Znaš kako mi neugodno. Smijem se gostu u facu. Ovaj se sam skira, stoj ti si zvali. Čepemo novu kameru ovdje. Ajde, cepi. Preznaio sam se. Šta? Neće moći više da pričam, čekaj. Znači, vidio si majmuna. I vidio sam da je stvarno pravi majmun. Iznosim ti napolju, ja rekao, uff, jebote majmun. Što najgore nije bio majmun. Što najgore nije bio samo majmun. Bio je aligator neki, brate, pola metar i pol. Ja rekao, je lik došao da me ubije aligatora, znači, ja snimim nešto. I nastavlja se priča, ja rekao, majmun, dobro, okej. I rekao da snimim klip s majmunom, taj lik što posjeduje tog majmuna. Ja rekao da mogu da snimim klip upoznavanja, ja tu snimim taj klip, izbacim taj klip sutra, nešto ja upoznam majmuna u sobi i ovo ono, taj klip. Za 3 sata skupi, ja mislim, oko 500-600 hiljada pregleda. A, sad ćem se nakon par sati je bio treći u trendingu, pa drugi pa prvi na kraju. Mm. Ne znam koja pesma izašla pre toga, to je bilo baš hype. Ja rekao, jebote, dobar je ovaj majmun, znaš. Dobar je ovaj majmun, uzeti još jednog. I snimiti taj klip i nebitno... Posle par dana ti snimiš jedan klip kako vozi motor. I tu, znači novine su me bile razapele kao da sam ja majmuna, ne da je majmun majmun. Kao ja maltretiram majmuna što je majmun seo na motor, da je kao uzeo ključeve, pojeo ključeve. Znači došla mi je životinska ona, kako se zove? Kontrola. Kontrola kao da mi provjeravaju u kuću, da li je majmun kao u kući, da mi provjeravaju podrum, da mi provjeravaju sve kao celu kuću, kao gdje mi je taj majmun. Ja rekao, ljudi, nije moj majmun, šta je nije? Jer majmun nije bio moj. I kako ti se to završi? Nisam se rado da ću čujem rečenicu. Majmun nije bio moj. Da, pa nije, ne, realno došli su ljudi bre da mi kao zaplene majmuna, razumeš? Oni su meni došli kao da ga nađu, da ga zaplene, jer kao to stvarno nije dozvoljeno. On se jadan ne pita ništa. Ali što je najjače, taj lik što je njegov majmun ima papire da je... Da je majmun normalan, razumeš? Da nije budala. I tako dalje. Umreću. Jana, moraš da me znaš još jedan šveps, ako ima. Ali, da je majmun... Njeg će zvati majmun pištolj, to pucam glavu. Joj, Bože. I čekaj, ti si presnimio više videa sa majmunom, nisi ti jedan video snimio samo? Snimio sam 3, 4, 5, ja mislim. I svi su ti fazom preko milion pregleda, ja mislim. Jesu. Brutalan je majmun. Sad sam planirao da uzmem Tigra, da uzmem nešto iz Dubaja, da mi nešto stigne. A to, brate, ovdje ne sme da... Raspitao sam se kao, ne smeš da imaš ti tigra, moraš da imaš neki zološki vrt. Jedan od likih iskušavca znam koji je imao tigra, kako se zove, zajebano je, papir. Zajebano je, i to treba da trebaš da imaš fazon... Naš koliko dvorište. Trebaš da imaš dvorište, da imaš odvojeno za njega 30 metra ili 40 metra kao ono da on bude, da može da šeta ili 100 metra. A što ne bi uzao malog tigra, da ćeš velikog tigra da uzmeš? Pa malog tigra ću i velikog. Malog da ga ja odgojim da bude veliki. A ti bi ga kupio da bude tvoj ljubimac? O kurac, neće niko ti da zove. Nema šans. Vidjet ćemo, bit će sigurno kroz godinu dana, budite spremni na to. Pa dobro, pazi, najavio nešto. Ako ono, uradi stvarno to što je sada rekao. Čuli ste ovdje prvi put. Biće sigurno. Ali mene plaši da, brate, ne bi ti niko da zove. Ja ga ne bi smio pomaziti, a ne da ga držim ispred. Ne, pa ja bi... Jer kao, on ti i dalje, koliko god da ga ti mazeš, kao ti si mala maca i sve, on ti i dalje predator u duši. Ne, ja sam ti čuo priču, nije tigar nego lav. Neki ljudi, neki prijatelji su čuvali lava i taj lav je bio razvalio celu ruku. Hranila ga, ta keva od tog drugara, hranila ga i bilo mu razvalilo ruku. Koliko imali, on imali ga godinama što? Godinama su ga imali, razvalio ruku, celu ruku pojao. Ujebote, zato ti kažem što su ti predatori. Isto ko ono zmije, brate, meni najgore je kad ljudi imaju zmije u onim akvarijima, a imaju malu decu. I to ne, one što suvijaju, što guše, brate, kako se zove oni, pitoni? Piton. Ja sam imao susret, znaš šta, ja sam ti imao susret, ne znam da li si možda ispratio klip sa zmijom. Ne. Prenkujem ljude kao s velikom zmijom. Miloš u HD-u, Lauri sam ubacio zmiju. Ja, to je bio kad je bio team trening? Ne, nije, ma nije, to je bilo posle godinu dve. Ja ti uzimam ti tu zmiju, znaš koliko zmija ima kila? 30. Jedno sam je nosio, ovdje mi stoji zmija, ono, da li će koska da mi pukne ova ili ova, znači. 30 kila zmija, ovako, 7 metra ima zmija. What the fuck? Ali ono, pitoma je,
može da se čuva, znači legalno je. Legalno je, da, za razliku od majmuna. Ja, ne, ja zmiju nikad ne bi čuvao, jer zmija, ne znam, ona može nekada dobije otrov, nema veze što je pitao, da li ona može nekada dobije otrov, da li ovo, ja ne znam kako to ide sa zmijama, da li ti možeš kao da je vakcinišeš, da je ona nije otrov, nemam pojma kako ide. Vakciniš zmiju, zavisi. Nemam pojma kako možda to ima. Ide. Mada ja mislim da, možemo da uki ku da pitamo, a to ona ima, ja mislim, zmije. Pala mi je napome sad kad ste ispomenuli. Da, ona ima, mislim, ima zmije. Mogu bi da dobiješ na podcast da je pitaš da li je... Si ti sad bio skoro s njom nešao u... Jesam. Nekoj izuš... emisiji? Jesam, Balkan... BTS? Da, BTS, bio sam na da. BTS-u i posle smo izašli negde u nekom kafiću ili nije... Nije kafić, nego restoran. Nisam stigao. Nije restoran, nego splav, brate. Nije splav. Nego... Striptease bar. Ne, to smo kasnije završili. Tu, ali tu kako se... moram da ispričam. Slušajte ovo, ovo ne znam da li ćete čuti nekad, ja sam tu bio istripovan, ja ne znam koliko sam bio, da li sam nekad bio više istripovan nego tad. Ne istripovan, nego uplašen. Mi smo ti završili u nekom kafiću, taj kafić se završava u 11. I mi kao, de ćemo, šta ćemo, idemo oko u striptease klub. Ja nikad nisam bio u striptease klub, kao idem da vidim ja, kao, bili smo tu nas 5-6. Ja ti ulazim u taj striptease klub, ovo obezbeđenje što je bilo tu i ovako me gleda i on kaže ti si onaj sa YouTube-a, ja rekao ma da. Ulazim ti u striptease kluba, ja sam ti gledao seriju neku, kao u stvari prava priča tog striptease kluba, vlasnik, taj kako se sprda s ribama, gledao sam taj neki film. Ja sam to gledao i u tom filmu ti kao, oni kad donose piće, znači on ti stavi kao otrov, i zatvore ti onu bocu i ti kao ti posto otvaraš sam, ili on ti sa špricom, ona, tako su u toj seriji trovali ljude. Neke, to je ja striptease bar. Ja sam to nešto bio istripao i to je bio jedan trip. Ulazim ti u taj striptease bar, posjeća me na seriju, sve isto kao na seriju što sam gledao seriju. I ono uplošen sam bio. Ja ti dolazim, sedim, ovo velik donosi piće, ja rekao ne pijem ja ovo. Tu, ne znam, mislim da je bila Ana, ja rekao, ja ovako gledam onu, onako, ovako je gledam onu čašu, ja rekao nemoj ovo ni ti da piješ. Ja rekao neću da pijem piće, vi ako hoćete pite, znaš da me neko ne otruje, brate, znaš, plašim se svog zdravlja da me neko ne otruje, dobio si trip ono, da. Dobio sam trip od filma. Da. A što sam ja dobio trip od filma, brate. Okrećem se ja ovako desno, vidim ti devojke. I mene jedna ovako devojka gleda, ovako me gleda. Ja rekao jebote da nije ono što sam ja zvao nekad na telefonskim zajebancijama da dođe neko da mi izbode. Ideš u kurac. I ovako gledam i naš, razmišljam ti ja to šta može da se desi. Pod broj 1 nemaš kamere, brate. Da. Rekao izbušit će me ovde, brate, ko debila, izbušit će me, niti ima kamere, ljudi će reći da sam umro, ono slučajna smrt. Ili da me, nebitno. I ja se tu istripujem, znaš, istripujem se prvo zbog tog filma, drugog se istripujem zbog tih telefonskih zajebancija što sam snimao. Ne znam ja, razumeš šta je, znaš, kako može da mi neko naudi. Da. Ja se tu bio istripao i zbog tih telefonskih zajebancija da me, znaš, niti ima kamera i to mi je bio trip. A bilo je top. Sedali smo jedno 10, 15, 20 minuta, oni su nastavili. Ja nisam nikad bio striptease klub, ja. Ni ja nisam bio. Hoćemo da idemo, hoćeš da idemo. Hoćemo da idemo u striptease klub. Nisam ja bio nikad, ja sam jednom stvari. Ja nisam nikad bio, ja sam se tad bio istripao. Ja sam neđe na, ono, sa žurke mrtav pijano ti šao. Idi bre. Ja nisam nikad. Ja nisam, bilo mi je kao dobro, ali sam bio u jednom, istripao sam se, brate, posle 2 minuta, odmah kad sam ušao, odmah sam znao, još ovo obezbeđenje gore kao, ti si onaj, još ja si utripovo, rekao si. A sigurno. Jel imaš probleme sa tim, na primjer, kakav kontent si radio, si one 24 sata vide u, nemam pojma, u prodavnici, to jesi. Jel imaš problem sad, posadice od svega toga? Pa znaš kako, mogo sam da imam i ja sam to probao zadnju epizodu da snimim u Srbiji. Mhm. I što je najgore, što mislim što je najgore i što je najbolje snimio sam je. Mm-hmm. Ja sam ti to snimio, bilo ja mislim ovo vreme prošle godine tačno, možda i ovaj dan, nemam pojma, ili 2-3 dana, samo znam da mi izašao na Instagram ono da sam tad bio izbacio klip. I kad sam otišao da snimam taj klip, idem snimim ovo, ono, upadnem u magazin, zajebavam si to sve i završim ti ja to snimanje, izlazim, neke bio iza izlaz, ja ti izlazim tu, pali se onaj ptičji alarm, ono viju. Ja nisam ni istripao da je alarm, znaš. Idem ti tamo, palim neki viljuškar i vozim se kao viljuškarom tu. Baš ono, jebi ga, morao sam. I vozim se tu viljuškarom, vozim se. Ostavljam ti taj viljuškar, vraćam se kao idem opet malo u radnju da se sprdam. I odem ti, ja se vratim, znaš ono, završim ti taj ceo klip. Izađem ispred, da snimim kao uvod na kraju. Jer nisam smeo uvod da snimim, da me oni ne uhvate odmah, znaš. Da, ja kao nadoknadno ću snimiti taj uvod klipa, jer mi je bolje. Ovako se okrećem, pet likova,
znači ono iz obezbeđenja trče onako sprint u mene. Jedan lik pali auto, hoće da me zgazi. Hoće da me pregazi jer sam ja kao lud, kao da sam to radio, da su oni vidjeli. Brate, oni su ti mene jurili, ja sam bio s neka dva drugara, ovaj drug trči kao ne mogu ja više, kao naš, umire. Ja rekao, brate, aj požuri, molim te da se nahvataju. On kao ne mogu, brate, nisam trčao 10 godina. Ja rekao, brate, aj požuri se, molim. Brate, pun sprint, trčimo kroz neki otpad, skačemo u vodu, neka rekica kao bila. Tamo idemo preko reke i dolazimo ti na neki auto prodaja. Mm-hmm. Ja ti dolazim tamo kao da se sakrijemo tamo u neki kao to te garaže. Ja ti ulazim i ovaj lik ovako mi kaže, kaj mrš odavde bre, kao došli ste mi ovde takvi. A mi, brate, od bežanja oznojeniš, bilo leto, znaš šta ti ono bilo? Leto, usparina, ja mokre noge do ovde, razumeš, trčali preko reke. Samo da nas ovi kao ne nahvataju, ali bilo je ludo. Mi ti tu pobegnemo, brate, auto nam je bio parkiran tamo na njihovom parkingu. Utrčavamo ti u neki autobus, a taj autobus vozi do negde u Rakovici, ne znam i gde smo završili. Poslije smo zvali taksi da se vratimo za grad i dođe ti vreme, izbacim ja taj klip, izbacim ga ono na YouTube i samo mi dolazi poruka kao ako ne uklonite taj klip, ovo je kršenje zakona, kršenje ovo, kršenje, znam i šta piše, ima neke, ono, volke mail, brate. Da. Pročito sam prve tri reče, rekao, ma neću ni da čitam ovo dalje, znaš. Čekaj, tu ste oni poslali ti YouTube poslao nešto? Oni su mi poslali o tome i znaš šta? YouTube mi je poslao od sekunde 1.14 do sekunde 1.38, morate da izblurujete taj deo face ili da iskratite taj klip. Aha. Meni svaki klip koji je prank, koji je ovo, meni je YouTube poslao na svakom tom klipu kao, to si me sad podsjetio, na to svakom klipu moram da blurujem ili da istečem deo, zavisi ko je kako poslao, ko je kako prijavio. Da. Misliš da ti to dosta uticalo realno na aktivnost na kanalu? Jer pazi, to je tvoj kontent, ti si rođen da radiš takav kontent. Da. I onda YouTube dođe u sereti pola toga. Jeste, uticalo je, znaš zbog čega, brate. Znači ja, to bilo je 2017. godine kad sam ja već ono počeo da postajem poznat i kao mega poznat. Imao sam, ja mislim, 360.000 subscribera. Izbacim ti ja klip za jebancija nešto, ne 360, 200, oko 300.000. Izbacim ti klip za jebancija sa autom kao drift, YouTube mi izbriše taj klip. YouTube mi izbriše prošli klip od pre 3 mjeseca. To su dva strajka. YouTube mi skine jedan strajk, ostane mi jedan strajk, ja rekao, ma lagano, snimat ću ja snimim još jedan klip, dva strajka. U to vreme Vanimu izbrisali kanal zbog 3 strajka i dan danas nije vratio. Da. Ja se tu ukinjam, brate, izbrišem ti sve klipove, samo ostim jedan. Možda si to ispratio. I taj jedan klip mi je to bio stajao 3 mjeseca dok mi nistekne taj strajk. Meni umeđu vremenu nakon 2 mjeseca ističe jedan strajk. Imao sam ih 2 tada. Da. Ističe mi taj jedan strajk. Ja rekao, dobro, vratili mi klip ekstra. Da. Znaš koji je klip bio? 24 sata u Kadi sa Mentosom i Coca-Colom. Gledao sam taj video. Taj video su mi izbrisali i opet mi ga vrate na YouTube i opet dobijem strajk kad sam ga vratio na isti klip i produže mi na još 3 mjeseca. Nisam snimao pola godine. Tad nisam snimao tačno pola godine. I vratio sam se, ušao sam u mrežu, ono, baš da me zaštite. Sabotirali, ono. Baš su me sabotirali. A u početku ja ne znam kome nije hejtovao. Znači, ko u početku me nije hejtu, on nije mi fan. A dobro, bio si, da, bio si, da, bio sam, bio sam baš budala. Bio si klinac, pa ja se sećam, meni kod tebe realno šta mi je najviše smetalo je kad si jebavo narod ono na ulici kad si išao. Da, kad si zezo prolaznike. Da. To mi išlo na živce, zato što, em što si klinac, em što bit će neko kome ćeš da prekurčiš, najebaćeš ga opasno. Bilo je. I onda će taj neko da jebe zato što si ti ispao ludaka. Znaš šta mi se desilo? Što bilo? Ja sam taj klip bio izbacio na YouTube. Bilo je bio lik stariji. Aha. Imao je sigurno 26-27 godina. Ja ga pitam kao, znaš gdje je Balkanska ulica? I ono, bila je fora na internetu, ono, ćuti bre! Znaš. I lik mi dolazi kao, Balkanska je ovako i okreće se. Ja rekao, aj ćuti bre! Lik se okreće ovako, kao, mali bre, kao, na šta ti ja ličim ovdje, kao na nekog zajebanta bre. E, seri. Ja rekao, brate, naš zajebanci, a tu smo bili kao dva druga pored, jer ovaj me snima, ovaj jedan tu. On kao, ti misliš da ti, kao, šta si ti utripao, bre, kogo, i kome ćeš ti da se dereš, hoću lepo ti ovesti, bilo dvojica. Ja, brate, ti to izbacim ti to na YouTube, taj klip. Sećam se, bila je neka malo starija žena i ona kaže, evo ti ovdje Balkanska, ja kao ćuti bre, i ta žena kao uplaši se, znaš, ja ti izbacim taj klip, znaš koji hate komentari, kako ti bre, nije sramota da se dereš, ono, meni bilo glupo da skraćujem, to bi sigurno bilo hit, ono, brate, sad mi se neko razumeš da me sutra gleda drugačije zbog tog klipa, ja taj klip makao posle sat i po dva. Da. Ali da, sad ću si radio te, da.
Bilo je, bilo, taj lik to je da me prebio, znaš kako, ja ne znam kako sam se izvukao, to je bilo i davno i zaboravio, kao ti ćeš ovdje meni, neki lik sa Novog Beograda, to posle u nekoj priči od nekih drugara mi je rekao kao, jer se sjećaš ja pre 3 godine kad sam ti to rekao, u nekoj priči, to je bilo pregovorno i zaboravio sam. A šta si radio pre svega toga, pre YouTube-a? Pre YouTube-a sam radio dosta biznisa, mislim ne dosta biznisa. Prvo sam pomagao roditeljima. Znači, moji roditelji, ćale se bavi poljoprivredom sigurno jedno 10-15 godina, moji više. Da, 10-15 godina se bavi poljoprivredom. Keva isto ništa ne radi, bavi se isto poljoprivredom. Ja sam ti do pre, da, dok sam imao 500.000 subscribera, prodavao sam ti krompir na pijaci. Svake subote, a što sam ja prodavao krompir? Nego što ja, brate, budim se ponedeljak ujutru, moram u njivu da pomognem ćaletu, ja i brat, razumeš, kao ne mogu sami, mislim, stvarno ne mogu sami. Da. Pa odem, pomažem to, pa i mora da se to navadi, pa mora to da se ugrne, razumeš, da se to kao zemlja, pa 1000 stvari. Da, da. I radio sam ti to, ima jedno, ja sam od svoje 9. godine do 15. godine bio na pijaci. Znamo, 9. godine, ono, idem kao pomažem bratu, čiče, odem Kevi, pomogne na pijaci kad se radilo, prode se krompir i u jedno vreme sam ti radio kao to, subotom, i ovako preko dana taj brato čiče je prodavao lubenice. Ja sam za njega radio, prodavao lubenice svaki dan, sjećam se, to je bilo 2016. i snimao sam, sjećam se, tad sam krenuo i da snimam i radio sam to. Ja sam do 500.000 subscribera prodavao krompir i meni, brate... Jes, i meni je naš, zarađujemo od YouTube-a, ovo ono, a u to vreme brata je bilo kao sramota da to radi, da prode, jer sam samo ja prodavao na pijaci i majka. Aha. Brat i sestra, bilo im glupo, znaš. Svaka ti čast, evo ti, i to sam radio, jeste, i to sam ti radio, do 500.000 subscribera se to tačno radi. Wow, čekaj, to je bilo i... Pre, i sam znaš i svih tih fora koje se odradio. I sam dan izbacivanja i sam znaš pesme, ja sam ti bio na pijaci i sa pijace sam ti ja izbacio i sam znaš pesmu. Evo, bio prvi u trening. Evo, Luka, brate, rokniga. Svaka ti čast. Brate. Svaka čast. To je baš ozbiljna priča. Evo, ja nisam znao za to, svaka čast. Radio sam to, a znaš šta mi je bilo neki live hackao? Mislim, ovo je možda glupo malo što pričam. Kad sam prodavao lubenice, imao ti jedan tu komšija u njivi. Ja ti odem jedno večer, brate, uzmem 2 dinje, to je 200 dinara plus, znaš. Ukradem ti te 2 dinje, odem ti na pijac i prodam te 2 dinje, još 200 dinara višak, znaš, dnevnica. Mislim da bi dnevnica bila 500 ili 450, dobiješ 200 dinara, 250 imaš da kupiš kokolo, dubatiš kredit, razumeš ovo da ono. I dolazim ti, brate, sljedeći dan, kao taj što je njegova njiva, ušteka se negde tamo i ovako me uhvati za uvo. Gdje sam te video, ima sutra kao da ti zovem ćaleta, kao ukrosi mi 6 dinje. Je. Ja ukros 6 dinje, ali dobro, to mi je bilo kao neki live hack da više zaradim. Mislim, to je baš glupo bilo što sam to radio. Ali ja bih kao imao sam dnevnicu i tu sam prodavao kao da je to moje. Da, još 200 dinara. Da, još pola dnevnice bukvalno. Ali dobro, bilo je zanimljivo. I kako se zove, i kada si krenuo ti generalno da zarađuješ onda? Mislim, ti si zarađivo i tad kada si... Jesam, zarađivo sam i tad, ali tad, kažem ti, tad brat i sestra nisu radili na pijaci, radila je Keva. I Keva se bilo razbolela u to vreme, ja sam morao da je zamenim, jer brat neće, Keva neće, ja sam bio svake subote skoro. Svake subote od kad Kevi nije bilo bolje i to sve. A kada si krenuo da zarađaš od YouTube onda? Mislim, ti si zarađio tad, ali kada je krenula ozbiljna lova da dolazi? Pa ja mislim da je krenula ozbiljna lova, pretačno... pre 2-3 godine sam se ono osamostalio da mogu sve sam. Da. Sad živim u Beogradu godinu dana, sve ono samostalno. A i možeš i svojima da pomogneš kući. Da, mogu i svojima da pomognem ako treba nešto. Da, pa vidim, pratim video ono kad pogledaš pre 6 godina i kuća i sve i tvoja soba. Da. Koliko je snimiš i to, velika je razlika. Ono, jeste. I dnevna soba nova i sve je to. Super. Novosti. Ali dobro je. Znači sad živiš u BG-u? Jeste. Da, živiš u BG-u? Živim, pa smijem da kažem, još što ne. Pa smiješ, ne može niko svakako da ti dođe. Da, živim u Beogradu na vodi, tamo sam već skoro 5 mjeseci. GG. Kako leti vrijeme? Baš. Kad si ti preselio već? Da, ti si 18, ja, da, ali da. A znaš kako, na primjer, kad živiš sam, malo je teško, brate. Znaš zbog čega? Meni je teško, brate, pod broj 1, doručak, ručak, večera. Dostava. Da, mene cima, brate, ja trebam da ustanem ujutru u 7, da odem da napravim jaja, brate, mogu da se usmrdim na jaja, pa trebam da se tuširam, to mi je još sat vremena, da napravim bilo šta drugo, opet trebam, razumeš, treba mi... Treba mu žena.
U prevodu treba mi žena. I ja ti, brate, tako i ne mogu, razumeš, dostava, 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 treba da se pere veš. Treba da se to, brate, znači ono, trebaš da izvadiš iz mašine pa da staviš na žicu, stan, pa da središ stan, pa da središ ovo, središ ono. To ti, brate, oduzme jedno, dva, tri sata dnevno. Da, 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 pa mislim, sve što si, što su i roditelji radili, to se sve spalo na tebe samog. Jeste, znači, jeste, jeste, ako jeste. Ako si već odlučio to. Ja nemam pojma, ja nisam nikad imao neku želju da odlazim od svoje kuće. Ne znam, mnogo sam i vezan za svoje roditelje u isto vrijeme i nemam potrebe jer kao, znaš, super mi odavde, Beograd mi je baš blizu i onda mogu, sve stižem, sve mogu da radim. Odem tamo na nedjelju, dve, odradim posao koji treba da odradim, vratim se ovdje na svoj mir i tišinu što mi je najbitnije i brate, znaš, ali kako se zove, ali poštujem ono jer, na primjer, Lux ne bi, ja mislim, pola dostigao ovoga. 30%. Da je u Nikšiću samo bio. Ja, da. Znaš šta je meni problem, BG je dosta pomogao. Mislim, sad mi to i nije postao problem. Ja u Vranju sve što sam imao da snimim sam snimio. Da. I šta ja da snimim još u Vranju kad, razumeš, da bilo koji klip izbacim, sad mi je glupo kao da prankujem Kevu. Nije to isto kao ja pre 3 godine. Da prankujem Kevu nešto, da prankujem ovo. Nemam šta više u Vranju da snimim. Ja sam došao u BG u prvi godinu dana kad sam došao 2020. imao sam da snimam 2020. Brate, danas, znaš, ono, BG, kao, dođem u BG, kao, da šta da snimim u Knez Mihajlo, ono, i to mi je postalo dosadno. Mm. Šta ja da snimam u Knez Mihajlo, brate, razumeš, prankove neke da snimam, to ću sad planirati nešto da krenem, ali ne bi ja to snim u BG-u, nego sve u neke druge zemlje. A kakva je reakcija bila tvoje Kevin na Lambo kada si dotarao vamo? Uf, bilo je brutalno, bilo je brutalno. Pazi, iako nije tvoj, da, opet da. Je mnogo jako da takav auto staviš ispred kuće, brate, jeste, šta kažu okolina i to. Brate, znaš kakva ti je bila reakcija, ja sam ti, taj auto je bio 2-3 dana kod mene tad u Vranju, kad sam bio, baš brutalno, ono, ljudi koji me ne znaju, razumeš, koji me ne znaju, raspituju se kao, jel moguće da je uzeo Lamba, da. Jel moguće, kao svaka mu čast, na Facebooku kad sam bio izbacio sliku, slika je skupila fazon, ne znam, Facebook je ono proponio, što ta slika je skupila 3000 lajkova. Da. Koristiš ti Facebook? Ja Face, pa ono, kad sam imao saradnju, koristio sam stranicu, ali inače samo moj Facebook profil, eto to, kačim slike. Da, kačim ponekad slike s putovanja. Da, ali ja Facebook gledam kao ljude. Mene, ljudi iz mog rada su me pratili na Facebook, da. Jer sam ja bio kao futbaler, da, ja isto bio to, sam, i pre YouTube-a, ja sam ono bio poznat na Facebooku uvek, ali dobro, tad sam bio malo dete, ali bio sam uvek poznat. Da. I ono, sećam se 2015. godine, brate, 2015. godine, uđem na Facebooku 7 ujutru, igram onaj Paul Live Tour, da. Igram onaj Farmu onu, Farmville, ja igrao, igram ti, šta je još bilo, jesi ti igrao nekad onaj Fish, kako se to sjeća, ono 2014-15, onaj Fish, hraniš ribice kao nešto je bilo. Ne, nisam, ja sam Farmville no life-o, ja sam tu igricu nula, ja sam je igrao non stop bez prestanka. Već. Izašla je još neka, bila Dragon, ono kao neki zmajevi, pa ne znam da si ti to igrao. Ti si ga baš igrao. Ono, ja sam igrao, bre, tada uđem na Facebook, ono nizadjem po ceo, kao, igram, ono, baš sam hardcore igrao te igrice. Da. Pa Facebook je u početku tako i prebacio korisnike. Brate, ti imaš, gde možeš da se dopisuješ, imaš chat i plus možeš igraš igrice. Kačeš slike i još igraš igrice. Da, šta sam ja najviše na Facebooku igrao? Zynga Poker, već. Da, Texas Hold'em, brate, ja igrao poker, moji su mi zabranili, ja poludo za pokerom, brate. Ja, brate, zabraniš, mi sreće. Ja znam jednog drugara, imao je bilione na pokeru, bio je prodavao po gradu kao... Da, pa jedan ja bilion, sam ne znam, 10 eura ili 500 dinara, nemam pojma ja, koji je bilo. Ja, moja majka, to jest, na počinjem rečenicu, moji čale, moja majka i ja, brate. Svi pokeraši, ja ono, imam 13 godina, ko ludo igram, ne stane internet. Ne odigram, ono, foldujem je to. Ja jebem familiju, ovaj što nam daje internet provider, jebem svima. Tad moj čar rekao, sad ne možeš. Ja ugasio, ne smijem više da igram. Moja majka igrala crowd. Samo da ne vidi, da ne vidim ja da igra ono. Majka zabranila to da igram kad nutri u 2-3 puta. Ja poker jem na telefonu, ali ne igram. Ono je Zynga poker. Pa da, pa Zynga poker. Da. To sam nisam igrao taj... A kaže mi kako se zove za buduće, šta si planirao, šta da radiš? Planirao sam sad da se bacim malo na fokus za YouTube klipove, uh-huh. Da što više snijem za YouTube i u neko vreme, za jedno pola godine da se prebacim, da izbacujem što više pesme. Da izbacim, da izbacim mesečno bar jednu pesmu. A jel misliš da ima budućnosti u tome, u pesmama? Ja mislim da ima.
Da, da nisu youtuberske, da su malo ozbiljnije, ima budućnost. Youtuberske pesme više ne mogu ono da prođu kao pre što su prolazile. Jer ja sećam se kad, kad je bilo ona da rama sa bakom i za Shimes i sve. Si mu naplatio nešto za Shimes? Nisam, trebao sam, ali nisam. Tebra. Trebao sam naplatio. Znači ja kažem... Ako, 40-50 tiljada. Da, ja sam, ja sam pričao to još onda kad je bilo. To je tva fora. Znači da. 100% tva fora. Trebao si da naplatiš. Ne. Kad sam, kad sam čuo da, kako se zove, kad sam čuo da, pitao sam ja ovako, znaš, ko je ovaj Janko lud, brate, uzimao neke para, nešto to, kaže, nije ništa sigurno, kao, ma debe, to je ono opušteno oko toga, boli ga dupe. Da, da, da. Brate, mogu ti dobro fati. Ali dobro, ja sam bio izbacio majice u to vreme. Jesi, ali, ali njegove su bile one prve, znaš, i onda su svi bili u fazonu isto kao Nike i Nike, da izbaci protivnike neke, znaš, kao, nije da, to da, to. Da, da. Iako je opet kvalitetno. A kako se zove, čekaj, koja ti je prva pesma koja ono eksplodirala? To je izašlo nešto za novu godinu, oko nove godine. Nešto? Sam znaš je prva bila, ne, prva je bila ona, ne, onaj diss track. Ne znam kako sam je nazvao, izbrisao sam tu pesmu bio. Što si izbrisao tu pesmu? Zato što je, što je, što je bila cringe, ne, si ti čuo tu moju prvu pesmu? Ne, prva pesma, to što si prozivao ove iz Crne Gore. Diss track, da, da. A ne, to bre, posle toga ona, posle toga... na snegu ona. I sam znaš. E, to i sam znaš. To i sam znaš, pa sam izbacio Važi, pa XD, da, pa da, znači da. Bože. I Semsi Stojan. Pa Semsi, to je bilo Semsi Stojanom posle fora. Koji si ti lik, vrate, mili. Bilo je zanimljivih događaja. E, i sam znaš, sećam se baš kad je izašao, ja sam tad streamao na YouTube. I svi kao, brate, radi reakciju na Janku pesmu. Rekao, jebo vas Janku i pesmu, mante me u kuja, radim reakciju na pesmu. I ja završim live, uđem posle da vidim. Brate, gom. Prvi bro na diss track, bio sranje živo, da. Šta je koji sad, nije valjda da on ovo radio, nema šanse da sam uradio. To je bilo preludo, brate, ja ti izbacim ti tu pesmu ono, u Vranju, znaš, tad sam živio u Vranju, izbacim ti tu pesmu, ljudima nije jasno. Da. Kao, jel moguće da je to kao prvu trendingu, znaš, kao da se to sluša svuda. Da, ta da. Pesma je za 3 dana imala milion, u to vreme, sećam se. Kino si 2-3 dana imala milion i bila, ja mislim, prvu trendingu jedno 10-15 dana. Pa je Cobi bio izbacio pesmu Mi smo biseri iz blata. Aha, aha. Da, da, da. Znači, graničile su se. Prva moja pa njegova, prva da, moja pa njegova. Jebote. Prejako je bila. Dobro, youtuberi koji youtuberi uvek su imali velike utice što se tiče u toj muzičkoj industriji, baš zato što imamo i onih fanova i svega. Jednostavno, čim izbaciš, brate, to postaje hit, da. Jer svi slušaju. Da. Ali evo, ja sad gledam, baš sam komentarisao sad skoro na to sa Baketom o youtuberskim pesmama. Gledam, brate, uopšte ne prolaze više kao što je pre bilo. Nije hype uopšte toliki. Jeste, jeste. I sećam se pre, neki youtuber izbaci pesmu, to je 50 kanala, ali radi reakciju na to, znaš. Sada je sve to ugašeno. Tu su stale pjesme. Kad smo mi reakcijni kanali za pjesme stali da radimo reakcije, a znaš zašto smo stali? Zato što ti ljudi koji su izbacili pjesme su pišali po ljudima koji rade reakciju, koji da. Promovišu besplatno pjesme. Da, da. Napravi reakciju na reakciju i isprozivati. Mm. I onda niko nije htio više besplatno da reklamira. Normalno, da. Još mu se rešu. Da, ja, da, sam, da. Ja sam jednom uradio te reakcije na reakcije. Ali nisi prozivao nikog. Da, nisam, nego mi je bilo okej. Okay. Kakav si sad ovo sa putovanjima, znam, ti si izbacio pesmu za Kubu, nešto? Da, izbacio sam pesmu za Kubu, mislim da je skupila 1 000 000 pregleda, 1 100 000. Ali jeste, vidiš, to je jako malo nas pomoli drugih. Jeste. Da, su i pjevačima opali organski pregledi. Da, da. Da, sad dosta pevača ti uzima preglede sa strane oglase. Primetio sam, pre je bilo za 24 sata 1 000 000 lagani, ali sada, brate, već treba 3-4 dana. 20 dana organskih. Dobro, ali biće to bolje. Znaš zbog čega? Jer ja nisam snimao posljednje vreme. Ja sam izbacio pesmu, izbacio sam 2 klipa pre toga i pre toga nisam izbacio, ne znam, mjesec, 2-3 klipa. Da, da. Ja sam tad bio najaktivniji. Sjećam se, pre pesmu izbaciš 5-6 klipova i najavljujem pesmu 5 klipova, zamisli. Da. U 5 klipova, tad i tad izlazi pesma, tad i tad izlazi pesma, to tad ti i tad. Je, što meni čupava kosa, izvinjavam se ljudi. Tebi, to ti je dobro što ti si svestan, kako se zove, šta radiš sa kanalom. Naprimjer, ja znam šta meni preglede diže, a šta da. Spušta preglede. Da. Kad ne snimam, kad ne radim, kad izbacim trik i ovo, ono, znam tačno će preglede skoče. To je bitno, jer šta je najgore? Kada ljudi, snimi za vlog. Kada, kako se zove... Nije, to je moja misija. Ja da ne zaboravim. Kada ljudi, brate, kada ljudi snimaju, rade svakog dana, a pregledi opadaju svakako, e, onda ih udara, brate, depresija. Šta je sad to, znaš? Kao, zašto? Ti znaš zašto tebi pregledi opadnu. Ja sam odlučio mjesec dana da ne snimam.
očekujem da će programi opadnu, ja znam kada se vratim da će to da ide da. Da, moraš da očekuješ to jer ti uzmeš taj tu pauzu svesno. A ti uzimaš pauze, brate. Jeste, ja sam odmorio, znači vidi, više ne sam da uzimam pauze. Ja se zadnji put bio umoran. da. Sad sam ono, a putovanja su me spasila. Ja da nisam krenuo da putujem, ja mislim prso. Ne znam, otišao sam... Tačno znam osjećaj. Otišao sam, ne znam, ja sam bio tri puta pre nego što sam sad krenuo da putem, bio sam u Grčku tri puta, ali dobro, Grčka je dva i po sata autom od Vranja. Da. Tri. Bio sam ti u Grčkoj, nije to nešto kao ono da možeš da vidiš, nego vidiš ti more, brat, idi kupaj se, znaš, ne vidiš ti ništa drugo ostalo, ne vidiš ljude, ne ideš kulturu, ne ideš se ekipicom. Ja sam tad bio s bratom, s roditeljama i znaš, ideš tamo, znaš, nije ti to isto. Da. Sad, brate, kad sam krenuo da putujem, otišao na Kubu, kad smo bili totalno druga kultura, ljudi srećni i nekako, sve nešto drugačije. Sa malim stvarima srećni i onda ti staneš i zapitaš u životu, brate, ja se opterećujem oko gluposti, znaš. Da. Ja sam bio isto malim stvarima srećan, sad ne mogu da budem srećan, vidi da mi čovjek da brod, ja bi ono, bilo bi... Da, bilo bi okej. Okay, rekao bi mu što mi nisi dao dva. Da. To je malo... Putovanje mi je otvorilo oči. Naprimjer, kad sam otišao u Dubaj, šetam, brate, rekao, ma ja nemoguće da sam ovdje, noš. Bilo mi je čudno, jer ja do jučer sam to zamišljao, znaš, da nikad neću da odem u životu. Otišao sam u Dubaj, ovako ti gledam one zgrade, brate, one kule. Gde si bio sve? Bio sam u Dubaj, bio sam u Tursku na skijanje i bio sam na Kubu. Za početak, to je... Da, to sam u pola godine to organizovao. Već si 90% od više od naših ljudi otputova. Sad planiram još neka putovanja, a to će o tom potom da bude. Znaš kako mi je žao što ne možete sad u Rusiju da idete. Da, ja sam ti u Moskvu da idem, brate, baš mi je bilo želje. Jeste bio u Rusiju? Jes, bio sam u Moskvu baš. Brate, smor. Smor? To po meni je bio smor onako... Da, što je prehladno. Bio sam baš u martu kad je bilo prehladno, padala kiša non stop i snijeg. I mogu da ti kažem, ne prepuštaš ništa, Crveni trg prelep. Lepa je, Crveni trg prelep, ali to je to sve što vidiš. Bukom samo taj Crveni trg, a šta ima na Crvenom trgu? Ništa. Pa ništa, veliki prostor, brate, imaš onaj Kremlje i sve. Imaš Kremlje i sve i sad ti tu vidiš, ono uđeš unutra do duše. Taj ceo okrug od kilometra. Reci mi, jesi pio? Nisam. Zato ti je bilo smor. Ne, nisam pio, ali sam jao neku njihovu supu, brate, tradicionalno, isto kao naše sve. Znači, narod koji vidiš tamo, identičan našim. Da, i što je najjače, nemoj, njih boli dupe za nas, brate. To mi je bilo fascinantno. Da. Gdje god im kažem da sam iz Srbije, kao da sam im rekao da sam iz Mongolije. To si iz Mongolije, da. Da, ja sam očekivao kao Srbije, o, brate moj, ono, koki boli kurac, brate, Bruse boli. I neće nigdje pričati engleski. U smislu, ajde, neće pričati engleski sad ono na ulici kad pitaš nekog nešto ili nemam pojma ni ja. Jezik računa je jednak i bolji im od engleskog. Da, da. Ali, brate, neću u KFC-u da priču. Mislim, KFC nije vaš, ja. Da, radiš, doći će ti ljudi iz širom sveta kada hoće nešto brzo da pojedu, turisti i to. Priče, da, neće pričati engleski. To je baš loš. Traži ruski da pričaš, brate. Ja jedva ono naručio. Pa jesi upisao ruski da učiš, nisi? Ma ne, brate, mi učili u školi italijanski. Meni je bilo ruski ili italijanski, ja sam odobri italijanski. Mislim, nismo mogli birati, mi smo samo italijanski. A ja znam nemački, ono, dobro da pričaš, pričam. Perfektno znam pričam i znam engleski. I sad, brate, glupo mi je bilo, ne znam kako da komuniciram sa ljudima. Da. Ali kako se zove... A pazi sad, na Maldivima, na primjer. Bili smo tamo 12 dana, baš ostrovo Mafuši. Koji jezik tamo pričaju? Indijski. Ja, pa da. Ali pazi kako. Oni imaju školu gdje uče engleski. Znači, deca... Da, bukvalno škola njihova koju moraju da završe životnu, moraju da znaju engleski, deca, svi moraju da znaju priču da kada turista dođe, pošto oni od turizma najviše žive, oni moraju da znaju da komuniciraju s tom. I brate, u jednom trenutku skupila se deca, ono njih 7-8 i kao, ajde, pratite nas, kao ono, oni biciklama voze se tu po ostrovu. Nemaš ni jedan auto na ostrovu, ostrovo, brate, 100 metara široko, 600 metara dugačko. Znači, apsolutno, ono, mozak da te zaboli. I brate, idemo mi sa njima kroz neko gradilište i završimo na vrhu zgrade neke. Ostrovo premalo, brate. I ti sad tog vrha zgrade prave neki hotel, pošto sad to je krenuo kod njih tamo da se pravi ko ludo. Brate, stojiš i gaš, celo ostrovo vidiš sa jedne zgrade. I oni kao našom, kao vidite gde smo vas doveli to. Pa to je brutalno. Kako čudno, brate. Da, čudno je. Prečudno. A ljudi predali. Ja sam čuo na Maldive tipa ono da je
život do 7-8 i to je to. Zabranjeno je skroz da piješ tamo. Da, tamo to, ne možeš da piješ, jel? Nema uopšte alkohol. To je i dobro. Na Mafušu gdje smo mi bili je i zatvor. Bukvalno. I sad zatvor, pola ostrava je zatvor, pola ostrava je normalno. Normalno sad kada ti ideš pored zatvora, velike su zidine i sve to, ne možeš ti da priđeš tom delu ostrava. Ali bukvalno stoji ti bivši predsjednik Maldiva u tom zatvoru. Da, i ako te uhvate da piješ na Mafušu, automatski ideš u zatvor. Da, da. Na koliko dana? Pa ne znam, 3 godine, ja mislim. Ma to je realno, brate. Da. Jer su oni muslimani. To mi, ja sam mislio da su oni hindu, ali nisu, oni su ti muslimani zapravo. Svi. Da, da, da. I ako hoćeš da piješ, možeš isključivo da odeš na neki brod, dođe čamac, pokupite, odvedete neki brod koji je 2 kilometra možda od Mafušija i na taj brod smeš da piješ i onda se vratiš. Ovako inače ne. Zanimljiva stvar. Mi kad smo mi u Dubaji, i u Dubaji je zabranjen alkohol, ako nemaš 24 godine. Ozbiljno? Da. A pa dobro, 24 godine, ajde. Jeste. Svuda. U Dubaji nisam pio 6 dana. Jesi onako kao primijetio taj neki lažan sjaj kod Dubaja? Pošto ja znam da dosta ljudi kada ode u Dubaj, kaže, brate, sve je nekako, sve je to luksuzno, sve je to nevjerojatno. Ali mnogo je fake. Da, rekao su da nema dušu svi. Pa, brate, nije fake. Zavisi šta je fake. Mislim, kao njihov život, kao sve pretjerivanje. Razumiješ, kao zlatne zgrade. Ono, zlatna vrata. I na primjer hrane sa ovim, ova hrana obično što jedeš, da. Prečudna je nekako. Nije ono kao ono, jebi ga, platiš 20-30 euro da ti bude okej, okay, to kao odeš u Mac da jedeš. Mm. Nemaju oni Mac, nego imaju neke njihove tamo, one, kineske hrane, japanske. Da. Nije nešto spec. Nije nešto spec kao. Imaš ti restoran gdje možeš da pukneš 1,000, 2,000, 3,000 dolara. Kako vam bilo kod Nusreta jevat? Nusret. Baš sa Srbijom smo pričali o Nusretu. Mogu li da ti ispričam? Ali a ja ću da vam ispričam. Ja ispričaj, znaš šta smo ti prvo, kako smo ti prvo mi... Moram da uvedem na aerodrom šta se desilo. Nemam mikrofon tebi, ali ajde ću da okrenem ovako da se čuš. Samo da dobacim. Ja ću da vam ispričam šta se desilo. Samo da uvedem za aerodrom. Dolazimo, brate, treba da imamo 2 dana u istom. Okay. I mi dobijamo informaciju da nam je let ujutro. Tipa nedlja ujutro i ponedljak uveče idemo za Beograd. Nedlja ujutro letimo iz jednog grada u Istanbul. I brate, dolazimo na aerodrom i odlaže se let 15 minuta. 15, 15, 15, 2 sata prošlo. Mi već nervozni, samo iskače, nema uopšte leta danas iz Istanbul. Iz Erzuruma. Da. I nas, brate... Vrate negdje u šipak. Vrka nastaje, ja pravim haos. Govorim ljudi, rekao, ja sam došao 3 danski, ja nije 2 Istanbul, neću provedem dan na aerodrom. Da. Ako morate da smislite, jer tu smo sa saradnjom, morate da smislite nešto. I oni ti nama isprebacuju da idemo na drugi aerodrom, putujemo 3 sata do tamo. I ono u fazonu, izgubili smo dan, rekao, sad u zamjenu za ovo morate da nas ispoštujete da nam rezervišete Nusreta. I mi se nadali da će Nusret da bude u restoran. Aha. I ništa, oni nama rezervišu 100, mi odemo ujutro u restoran kod Nusreta. Sve full, ono, zlatni biftek, pičke materne, ludilo, prezanimljivo ti je, ali nema Nusreta. Bilo top, slikali se s njegovom voštanom figurom. I imamo sastanak poslovni, posle toga da isprobamo neka piva na drugi kraj grada. I idemo, tuđe sastanak, i možda smo 2 minuta šeđali. 100 metara odatle je... Ne, nije to tako bilo, znaš kako? Ja ulazim na njegov Instagram story. Pa sačekaj, 100 metara odatle ti je njegovo za burger. Znači ne restoran za meso, nego za burger odvojeno. Tu, 100 metara od nas. Bote živo. Samo šturu sa sastanka bježimo. Izlazimo i ulazimo u njegov restoran i sedamo ti. I mi pitamo ove kod možemo slikom, oni kod možete, možete, ali morate da naručite zlatni biftek ili zlatni burger. A mi pre toga jeli kod njega zlatni biftek. I mi se tu dogovorimo da uzemo zlatni burger i neke zlatne sladolede. I on ti dolazi. Da li bio realan? Ma jeste. Jes bio realan. Ali brate, zamisli koliko sam tremu imao, ja... Naručio pivo i kad je on došao, kao neko kad se sa mnom slikava. Aha. Da, da, ti slikava si polomio pivo. Smotan, prosuh, pivo. Ustaje. Uzima krupu i čisti. Ne, govori mi ono u fazonu kao opušti se, brate, kao no problem, don't worry. What the fuck, ja koji kraj? Ja nikad u životu više neću napravim ono da budem drzak prema fanu ili tako. Da, da, da. Znaš koliko je lik prelagan. Da, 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 da. Da, predobra priča je jebati. A svi su nam dolazili u fazonu kao ma vi ste slikali s nekim fake nusret. Da, evo, da ste naleteli na pravog nusreta, evo, teže. Bio tu, a
mi dolazimo, ja prilazim ovoj na, ono, na ulaz od lokala, e, inače nema, ne čuva niko restoran. Mm-hmm. Kad je on tu čuva po 10 ljudi. Ujebot. I mi prilazimo, ja ulećem, brate, kao Nikšić da sam došao. Preko, veri znusret, veri znusret. I oni kao, čio, tu je, sačekaj, sačekaj, Jarko. Please, we wanna take a picture, we will pay. Don't worry, just order burger, he will come. I mi kao naručujemo burger. What the fuck? I Nusret stvarno dolazi. Znaš kako ono radi, s onih nekada isprnja, a brate stvarno dođe. Da, pa brate, obeležio je jedan deo interneta, ne možeš da ga... Jeste, baš smo pričali sa Serbijanom, kao šta je on, kao šta... Brate, on je mim. Jebeni mim, moraš da imaš sliku sa njim, ako nemaš ono šta si uradio, nisi na internetu jebeni. Da, napravio on ozbiljnu priču o tih sekača, liko... Koliko sad... je bio burger? Ja mislim da je bio 100 eura, jel, 120? Malo manje, ali taj burger isti u Dubaji... Košta 1000 i pol u Dubaji. Ujebote. Nije, manje. Manje. 700-800. U Dubaji ti zlatni, zlatni da. 1000 i pol ti košta zlatni biftek, ovo ti košta sigurno oko 500-500. Vidiš, to je dobro što on dolazi u tako te male, ono, za 80 eura možeš slikaš s njim. On ti drži 3-4 radnje tamo u Turskoj njegovi. A poradiš što on u 5 minuta poslužio 10 burgera. Kakav mozak. Odmah sljedeći. Kakav mozak. I trojica idu za njim, jedan dan budu u Istanbul, pa ide... malo u Las Vegas, taman posto ga je otvorio Las Vegas, pa se vrati u Dubai, da. Šalta boli guvu, uživa čovjek. Mozak, bet. Ma ja sam vidio ono... Taj Nusret, to restorani, to valjda nije njegovo, nego on prodaje franšizu ili tako nešto, pa on se samo, nisam baš skontro. On se samo nadoveže kao ličnost. Otvori i on uzima procenat. Kao ličnost je tu, da, boli ga. Dobre, to nije loši, brat, jebemo se. To je biggest influencer. Da, da. Češ ti da otvoriš neki restoran, Janko? Butik. Planirao sam, brate, da otvorim neki butik pa restoran. Ozbiljno? Prvo sam planirao igronicu za decu. Prvo igronicu za decu, pa kao za kompjuter, ali vidjet ću to šta ću. Ja misliš da se to, ja ne znam, baka imao neku igronicu, sećate toga? Igronicu za, da, kompjutere imao. Za kompjutere imao. Pa, teško održava, brate. Brate, ne znam, ja ne bi imao vremena to održavati. Zaposlio bi nekog da mi to, da se ja cimam oko toga, oko ovog, oko onog. Tu staviš neku najbližu osobu koja ne može da te krade, jer da, dosta ljudi da. Sad hoće, brate, da te odrade, otvoriš igronicu, ti mu daš sve. Pa pogotovo kada da... znaju da imaš i pare i sve, da. To ti ono, kao šta je njemu da mu uzme malo? Da, da, da. Da. Voli idup, to tako ide. A kaže mi... Juče sam izgubio karticu od stana, slušaj, juče sam izgubio karticu od stana što se otključava ovaj ulaz. Ovaj sa recepcije kaže 30 eura, znaš. Ja rekao, dobro, platit ću i okreće se... Ova što radi tu, ma nema veze, on je youtuber, ima para kao. Dolazimo, slušaj ovo sad, dolazimo, gore, dolazimo, debili, dolazimo, da da, da, slušaj šta da. Se dešava, dolazimo, ja i on sa aerodroma iz Turske, čeka nas neki taksi, da. Kao, ej, ajde, kao, hoćete u taksi. Ja rekao, idemo do Slavije, on kao 5000 dinara. Ja go, ako gledam, jesi druže, lud. Rekao, jesi ti lud? On kao, nije pet, aj kao za vaš, može 4,5, vi ste kao youtuberi. Ja mu nešto rekao u fazonu, možda ti najebe mater. I on kao, pa imate vi valjda para, youtuberi. Piše li mi na čelo da me zajebeš, debilu Jan, baš sam mu tako rekao jer su da. Ajde, traži mi 1500, da. Dvije, ali 5000, da, šta da. Sam, oca za šišanje, evo. Da, lupetanje. Sjećam se jednom, Jana i ja izlazimo sa ove autobuske. Da li je 5 ili 10 ili 6, 7 tražim, ne sjećam se. 5000, ja mislim da traži. I ja tražim taksi, ja sad dolazim, brate, do poređenja, ovako u red, ne može kargo da naručiš, nema ga nigde, ovo, ono i brate poređenja. I ja pitam, do majke Jevrosime. Znaš, koliko je? Ja, brate, ovako sto, oni sad svi su krenuli kao, ovaj 1500, ovaj 1600, ovaj 1300. Dogovorili se za cene? Da, znaš, sve tu nešto. Ja odem do ovog zadnjeg, koliko? Do majke Jevrosime. Kaže, 1300, kaže, ma što onaj na početak mi rekao 900? On gledao me, 700. To nisam pomošao. Dobra fora. Bam, i brate, 700 dinara, ja ušao, vozio me, brate, ispao mi jeftinije od kargo. Da. To je da. Već ozbiljen potez. Da. Samo uzmeš, nabiješ im onako skroz, jer su, brate, zajebani. Zajebani. Čim malo drugačije si obučan i sve, odmah, brate, odmah se primeti da imaš para, odmah, brate, to te izmuzu. Hoće da te odrade... Pa da, pa mislim, realno i ti bi odradio, da si na njihovu poziciju da voziš, brate, gaš, da, realaš, brate, ovaj ali nosi ne mogu ono... tako da lupaju, brate, to je baš lupanje. Ali 5000 je baš, brate, jest, ono. Jest, ja 5000 je pretarivan. Ja za 5000 dinara, brate, platimo vozača da nas poveze do Podgorice. Znaš ti koliko je koštao nama u LA-u, baš što sam je pitao ima pre koliko je LA-u, ono što sada je skupo. Od Manhattan Beach-a gde smo bili, do observatorijuma, u GTA 5, koliko na to veliku kilometra? Observatorium. To je ti oko 30 km. Dobro. 180 evra.
Brale, znači, 20 nešto hiljada dinara mi spala vožnja. Da, moraš da se vratiš na guž, u gužvu još više ispadne. Hvala Bogu, delili smo po pola. Sve, ali na kako ono. Zato na te dalje lokacije treba po četvoro, brate. Da. Pa da. Da, da. To da, sad da. Nam nudi. Da, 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 on već ono bali. Izračuno je. Ja sam za marketing. Meni se, ja bi mogu u LA da idem kad god. Uzim ne, ja u LA na... hoću da idem sigurno ja bi u LA na jesen. Za jedno mjesec i po dva. Ne, na leto je tamo isto ne, do, kad se ode. Ne, mnogo ne. Odakle? Da, brate, mi smo bili u, kako se zove, kuću Hollywood Hills. To sam vidio. Uzo, brate, kuću na dva dana i to na Airbnb, pazio sam. Skupa kuća. Znaš, koliko čudno situacija cijela. Ja nađem na Airbnb. Kuća kao smo, kuća? Da, ma, pazi se ovo, mi bili 10 dana ukupno. 8 dana bili, platili su njeni sponzori, hotel i sve. I mi, brate, bili sve super, ovo, ono, šetali se, vidjeli sve i sad zadnja dva dana, brate, realno nemamo šta da radimo, nećemo da se upuštamo sad u nikakvo istraživanje, jer će mi bude krivo kad odlazim. Rekao, da ja se upustim, idemo lijepo opet Santa Monica, ovo, ono. I ja rekao, ok, zadnja dva dana ja ću da naručim Hollywood Hills kuću, da je platim, ispala je oko 900 eura dva noći. Nije toliko skupo. Pa i nije, brate. I... Mi uzeli, brate, bila neka kuća, nemam pojma, Hollywood 18856, tako nešto. Znači, cijela ulica ti samo Hollywood i onda... Zanimljivo brojevi. Je to, brate, to je doživljaj ozbiljno. Da, i mi otišli, mi dobili guest house, nismo sad cijelu kuću, nego guest house samo. Brate, guest house, kao stan u BG, ono, od 50 kvadrata, znači, ogromno, 60 kvadrata, imaš pogled na ceo LA, ceo Hollywood, ovo, ono... To je GTA. Ono što sam, nisam ljubomoran ovako, ali na tebe baš jesam, brate, iskreno, na LA. Brate, GTA, znači... Ono, baš GTA. Ja ne bih mogao da zaspijem. Ali piše onako Vin Wood u real life-u. I da, jel? Ne, piše Hollywood, jako jebemo mate. Piše... Ovo će da ima na TikTok milion pregleda. Nije, pa jel to... Hollywood piše go. Vin Wood je u GTA naziv... Za Hollywood, jer ne mogu da... Da stave Hollywood. Aha. U stanom životu je Hollywood. Da, da, da. A ovo je Los Santos, vamo je Los Angeles. E, i pazi ovo sad. Fascinantno kako stavili San Andreas, a imaš San Andreas u real life. Gdje? Imaš kod LA-a. San Andreas, da. To su možda bacili dodatno, veruj mi. Sigurno. Da, da, da. A dobro, pa San Andreas... Ko neki Valley, San Andreas Valley. Las Venturas, Las Vegas, San Fierro, San Francisco i... A Las Venturas, to je blizu ovog... LA-a. Las Venturas ti je grad u San Andreas igrici. Pa znam, da. znam. Je Las Venturas. Sad vremena avionom. Sad vremena avionom, znači oko 300 km. A San Francisco, put od Los Angelesa do San Francisco, znam da je jedan od najljepših puteva na svijetu. Da, ide se sve. Ide se sve s onim. To sam baš zainteresovan. Pa našta? Ali, baš sam zainteresovan, evo. Ej, ljudi, baš sam zainteresovan. I pazi ovo. I mi, brate, ajde da... Šta sam krenuo da pričam sad? Za kuću. Da, slušaj, ovo, i mi, brate, ono, kući sad im lepa terasa, ono, deko, onako. Naručio sam pizzu. Hoću da jedem pizzu. I, brate, mili, staviš sad pin gde si i tu će da dođe pizza za 15 minuta. Ja stavio pin gde sam. Dostava 200 evra. A pizza 20. Dostava 200 evra. Ja uzmem pin, pomerim malo dole. Čim izađem iz Hollywood Boulevarda, dostava 2 evra. Čim si, brate, bogataš? Hollywood. Čim si u Hollywoodu, dostava... Jesi promenio na kraju? Ne, stav, promenili smo drugu neku, uzeli smo neku ružnu picu, dve zvezdice, rejtovan prodavnica, to je radnja, ali $2 je dostava. I onda nas bolo dobro. 200 evra dostava. Brate, mi sedimo na tom deku, na terasi, pogledamo ovako na zid, ceo svet. I brate, pin na Srbiju. Ovako pin stoji u bodenu Srbiju. Gledamo neke ukrase tamo na ovoj. Na terasi. Na terasi. Čačak. Ćirilično čačak piše. Kutija neka. Neka kutija. Jel ta? Joko s tugom, što be čačak, bre? Ma, koga je ber, ko zna dakle ovo, šta je ovo? Brate, mi odemo gore, izlazi žena, brate, drži dete. I ovako kao, ćao ljudi. Naša, brate, uvatila se s nekog iz Amerike. I tamo živi, brate. Ima dete, Hollywood Hills. Ja se krstio, nisam ovdje. Kako ja neću naći neko iz Hollywooda da se...
Ja nisam ta žena. Da, da, bukvalno. Moram naći neku iz Hollywooda pobjeti. A ima dosta ljudi u Americi što žive iz Srbije. Da. Ima nekih dosta krajeva što žive baš Srbije. St. Louis, Chicago, tamo da, ti da, žive Chicago, baš da, ono da, puno da, Srbije. Da. Kako si, oče? Ja imam 7-8 drugo u Chicago. Rekord, sve rekord. Alavo, vero. Evo, mi smo se upišali od smeha kad pričao za majmuna. Naš koliko smo se smijali, ća. Ej, gdje ga majmun? Majmun je sad... Cirkus? Da ne znam, da je u cirkus negdje. Ja sam razmišljao da uzim jedan da radi sam. U radionicu, zamisli. Jel da? Dobro je to, jel možeš da ga nađeš, teško. Teško se nalazi. Ovom njemu slučajno majmun ušu u život. Njemu slučajno majmun ušu u život, nije ga on tražio. Majmun našao njega. Ćale, kad budeš gledao izjavu... Ne, ima se pokijašno, ovo je... Nećeš se jedno 20 minuta. Ovo je čudo. Ako oni vas čekaju... Šta, saznali da došli, ja? Sada, čuje Bož. Ja ne mogu da je kontrolišem više. Pa dobro, šta fali. Koliko snijemo, koliko piše? Sat i po. Moraš, bro, to je ako ste slušali 45 minuta, pa vi ste probili rok. Da, čuti, da. Dobro, ispričao se. Ne, sviđa mi se što ispričao sve i šta je radio i pre YouTube-a. Znaš ti, Don Brdo 500.000 suba radio na pijaci. Imao 500.000 suba i bio na pijaci radio. Kad si počto nenormalno? A bio je nenormalno. Kad sam presto s pijace. Da, kad sam se bacio YouTube vode. Da, tad je dao pun gas. Tad je dao pun gas. Pa dobro. Pa morao sam ili ću nešto ili ništa. Ja ga znam malo, kunem ti se ovaki. Da. Sa onaj mali neki motor imao. Ja sam ti pisao tebi na Facebooku, se sećaš? Da. Ja sam ti napisao poruku šta misliš o ovom klipu i ti si mi napisao roman. Seća se kao pa i meni je pisao poruku, ja sam ušao, zato što me prozivao sad skoro. Ti si ga ignorisao. Sad skoro me prozivao, da, pička. Da, pička si bio. E, kaže. Šta ja svoj muđa pravi mnogo pameta? On non stop kao nikog ne prati, kao a sve zna. Ne. Ja mu rekao, šta bre nikog ne prati. Ali pazi, to su oni utripovali da ja nikog ne pratim. Ja nikad nisam rekao ja ne pratim nikog. Ja samo nisam komentarisao nikog, a ja sve gledam. Da. I sve pratim, to mi je posao, moram da znam, brate, šta se da, tebi da, dešava, da. Šta ovaj radi, šta radi baka prase. To mi je posao da im sutra šta će bude na sceni, da se povučem ili da idem dalje. Da. Moraš, brate. I on kaže, na on kobajagi, ja ulazim na poruke. Ja ulazim isto, na poruke. Znaš šta, u tom streamu, znaš šta sam ti rekao? A? Ja ću tad bio u Hrvatsku. I bio ću, slušaj šta mi se desi. Ja bio u Hrvatsku, brate, na 2-3 dana u Zagrebu. Smorio se, znaš, bio da jedem, bio da ovo, bio, i nemam ništa da radim više, znaš. Ostaje mi, brate, prostor za prazno vreme, nemam šta da radim. Da. Jer ono, u BG-u imaš šta da radiš u Vranju. Ja u Zagrebu, brate, sedim, ono, blenem, kao odidem, došao 7 ujutru, kao snimio taj klip što sam imao, dođe 5 popodne, ja nemam šta da radi, idem u kafiću, u drugom, u trećem, rekom, neću, ja blenem po kafićima, znaš, smorio se. Nebitno. I tu, problem mi se desi, ja uđem u Hrvatsku kao tranzit, jer sam ja otišao da poklonim neki telefon s giveaway-a tamo i da se vratim. Aha. Kao za dan. Ja zakasnim 3 dana, dolazim na granicu, ova kao rekla, ušao si kao tranzit, pošto su trebali... Kao, a tranzit smiješ samo 24 sata? Oni su mi tražili neke papire gde da idem, znaš, kao da li imam ja neku pozivnicu. Ja nisam imao pozivnicu, ja rekao, ubacite mene kao tranzit pa ćemo se vratimo. I ova žena kao, okej, okay. Ja ti se vraćam posle 3 dana. Posle 3 dana ti se vraćam na granicu i ovaj drug što je bio sa mnom kaže, pa vaša koleginica je rekla da možemo zadržimo 3 dana. Ona se pojavlja od ozgo. Ko ti je to rekao? Koga? Lažeš bre. Stanite sa strane. Ovaj mi dolazi kao 3000 kuna je kazna po jednoj osobi, nešto po 1500 € da dam, da ne bi bio u pritvoru kao. Pa mogu kasnije da uplatim. I na kraju nekako se mi tu izvučemo, puste nas. Ja ti se vratim u BG po Vranje, dođem ti, ja rekao, ljudi, dobra je hrvatska zemlja, znaš. Ali nema šta da se radi. To sam ti bio izjavio i pre jedno 7-8 dana na TikToku jedan lik snimi kao slič. Šta bi rao, Janko, nema da se radi u Hrvatsku, ima 5 mora, 5 jezera, 5 ovih, 5 najjačih gradova. Ja mislio samo na Zagreb, znaš, bilo mi je dosadno 3 dana. Ja sam to rekao kao Hrvatska, Zagreb, ceo. Nisam ja bio, brate, u Split i one do, ta mora. Ali dobro je Hrvatsku, ali nema šta se radi. A dobro. Dobro, on kontroverzan, ide na to i hoće ga samo, viš, on kaže nešto, ja da mislim na normalno i ovo, no i to ga usere i to. Jebi ga, vet. Pa dobro, zamisli, ja kažem, nemo Nikšić šta da se radi. Da te ne dosađujem. Hoćemo da završavamo, da? Ne, realno, najiskreniji, ovaj ceo podcast uopšte ne mora da izađe, samo onaj deo s majmunom.
da izađe. To je milion pregleda. Znači, ti njega čuješ kako on priča. Kaže, meni gajem da izađem ispred kuće kad ono majmun, mogao sam ga iskoristiti. Da. Kaže, ali ajde samo što majmun, je aligator pored njega? Ja mislim, ja ću da me ubiju. Nema, brate, mozak. I mi se smijemo i on ovako mikrofon. Nastavljamo. Da, nastavljamo dalje, kao. Joj, bože. E, Janko. Karizma koja treba da ima čovjek. Da. Se radi s tim. Da, da. Da se polira. Šta god da pričaš da bude smešno, brate. Bravo. Da bude smešno. Bravo, baš to. Koliko Janko. God ti se pravio delikvent. Da, ti imaš tu sebi ono normalno. Ali, nažalost, malo na scenu mora da daš ono što nisi. E, znaš šta mi bilo najjače? Yes. Kad rekao, to su pravili mimo toga. Kad rekao si mi, negiram. Ne. Ja to demantujem. Demantujem, da! Još outplayer iskoristio to. Šta sam rekao? Demantujem. Pa dobro sam rekao. Ne, ja demantujem sve što on rekao. Demantuj. Demantuj, da. I ovaj pet puta zavio. Demantuj. Ljudi, hvala vam puno što ste ispratili ovaj podcast. Ja se nadam da vam je bilo zanimljivo sa Jankom. Malo smo pričali, nije nešto pretarano dugačko, ali ostavljamo za posle, ostavljamo i za drugi put. Uvijek ima dosta toga da se priča, ovo je neka, ajde, kažeš, uvodna špica, da može uvijek nešto da se... Dobre, da. Dosta smo se ispričali, brate. Da, više smo pričali van. 7. maj 2022. Da. I zanimljiva stvar. Bogdan i Stefan, baka i ovo, a Stefan i Bogdan, Serbijan i ja. Pa si ti koja ono... Da, simulacija. Simulacija. Baš simulacija. Strašno. Stefan i Stefan, tvog detinjstva. Da. Janko, još jednom, brate, hvala ti puno što hvala si bio. Hvala tebi što si me pozvao, brate. Ja se nadam da ste uživali. Ostavit ću vam dole linkove do Janka, mada ne treba njega zapratiti. Ima milion ovo na YouTube-u. Dovoljno. Ne trebamo više. I kako se zove, nije aktivan, tako da nemojte njega ga. Ali bit će. Biće. Da. Hvala vam puno, ljudi. Vidimo se. Hoćeš ti nešto kažu za kraj? Ljudi, vidimo se. Hvala puno što ste gledali do kraja. Peace out. Peace.